Ja sam spremio Patku Ćašera. Serija Patku? Ha? Patku? Ja sam Patku bukvalno Ćašera. Čula Pavković Ćašara. I bilo sam u fazonu. Svako čuje ono što želi da čuje. Što pričaš? Ja sam čuo Patku Ćašera. Ok, širimo ovde awareness o tome, nemojte da gurate svašta u sebe. E sad, ova serija uopšte nije usta, o tome. U usta, konkretno. Nemojte gurate svašta u usta. Nego je paranormalna situacija uvek, s tim da prvo udara na psihu i... Dešavaju nam se ovde paranormalne stvari, da. Sad kad si počeo da pričaš, ali samo ti nastavi. Mi se uvek pravimo kao, ja, da, kao da nema duhova show ovde. Show must go on. Ćao, ljudi! Ćao, snimi ovu facu. Čekaj, snimi ovu facu, malo krupnije, molim. Baš sam teo da vidim i profesionalizam na delu, da se promeni odjednom. Ne, toliko sam me nervirala. Šta se desilo? Toliko sam ljuta. Školovana glumica. Toliko sam ljuta da će mi trebati, evo, ruke su mi mokre i treba mi sat vremena da se odljutim. Samo smo najnormalnije pričali. Ne, samo je najnormalnije prozivao Teodoru 70 puta. Ja ne znam o čemu pričaš. E, dobrodošao, Dejane. Evo ga ovaj lik iz History Casta. E. Lik iz History Casta. Da, pa jeste, pa tako te najavljamo sad kao podcasteri, da, gostuju jedni kod drugih. Dejan ne može, nije ni naš gost, on jeste negde deo ekipe i, dom, i domaćini gost, nešto između. I većinski vlasnik. I, da. Što je najgore, da, najgore i ta može... sitne, sad taj sitni detalj, većinski vlasnik. A dakle, to su samo papiri. Jedan od osnivača Newsneta i naš drugar Dejan Nikolić ponovo sa nama. Jako mi drago da si ovde, super je bilo prošli put i mnogi su pisali da trebate češće zovemo. Ti si jedan, onog debelog vratite na... Jedan od retkih gostiju koje ljudi vole. Da, ja mislim, znači, da Danilo Mašević i Dejan su dvoje gostiju. Gostiju? Da. Dva gosta. Dva gostah koji su bili u našim podcastima, prelistavanje i popkastu. Koji su univerzalno voljeni. Da. Da, da, da. Nikad ne bismo rekli do duše. Ostale ove su... Bez uvrede. Da, realno, Dejan, ne deluješ kao neki lik koga svi vole, ali tako je. Ostale super zvezde. Bukvalno, ne znam da li će nam se iko više pojaviti. Neverovatno. Da. Znao sam da misliš na Danula, ne na mene, tako da, okej. Okay. Ne, da, zato što kao imali smo Đurička i kao šta priča ovaj, šta hoće više, šta smara. Mi fuzon, ko je normalno? Vrati se u Ameriku. Da, i kao dođe Dejan priča što kako super ovaj čovek priča, kao da. Pustite ga još, nemojte da ga prekidate. Znači, voljeniji si od Đurička i od Baneta Trifunovića. I od Bučke Esidije. I od Hane. Mm. Ali nisam ja taj koji snima Stranger Things. To je tačno. Nije ni Đuričko sada. Dobro. Na samom početku da predstavimo novog prijatelja popkasta. Novi stari. Da ne kažemo kockasta. News kockast. Pa što da ne? Pa sviđa mi se. Slaže se. Dobro. Zar ne? Jeste. Novi prijatelj u novom dizajnu. Tako je, plazma kocka je od danas, pa narednih nekoliko nedelja, a možda i sledeće godine, ne znamo. Jel ovo ima u prodavnicama već? Ima. Dobro. Ne, obili smo im magacin i ukrali smo. Mislio sam da je ovo kod nas neka kao ekskluzivna premijera, da vide ljudi kako će da izgleda, ali dobro, nema veze, i ovo je ekskluziv. Misliš da su prazne kutije, jel? Da. Ne, nisu. Na sreću nisu. I čim uđeš, nekako te ova kocka odmah ubade u oko. Dobro, sad ne preterujmo. Ne, uđeš, tražila sam danas da uzmem i bila sam uzmano, evo ga. Plazma kockast je bezbedna za korišćenje sa decom. Mislim, tako je, da. Tako je. Moram sada posle tog kocka u oko. Da, okej. E, ali bitno isto da kažemo da je unutra, znači kad se otvori ova kutija koja je potpuno nova, unutra je proizvod stara dobra kocka. Jeste, ali ima folija. Jeste, vidi ovu boju. Magija, Pepo! Ja sam odmah prešao na stvar, na unutra. Jadni ljudi koji samo slušaju, dakle, sad treba kao u radijskom prenosu dopisujemo, znači, ovo je koja boja? Ali moramo malo ovim glasom lepim. To je ovo ljubičasta. Kraljevsko ljubičasta. Predivna folija, pune boje. Purpurna kocka. Da, i ima ovaj metalik srebrni odsjaj. Tako je. I dobro, ostalo nam je malo da možemo da jedemo još pošto ste alavičari sve pojeli čim ste dobili. Pa zato što stoji unutra, treba jesti to. Jeste. Meni se iskreno više sviđa ovako kad je istaknuto, zar ne? Jeste, nekako, kako da kažem, idu u skladu sa trendovima.
koje ti poznaješ onako ja, od reči do ja reči. Ja pratim dizajn, sve jest, što jest. Se promeni ja odmah vidim. Viktor najviše voli dizajn kekasa i on odmah gleda pa koji dobro, su trendovi. Ja znam da ću ja sad vas da iznenadim, ali ajde. Ja nešto nisam previše diskretna žena, ne znam da li ste to primetili. Ne. I zato nekako samim tim i ovaj dizajn koji nije toliko diskretan što se tiče kocke, isto u skladu sa mojim brand vrednostima. Pa nisam znao da imaš brand vrednosti. Pa moja ličnost, kao. Dobro. dobro, imate dakle dva ukusa, ukusi su nepromenjeni, ali dizajn iz polja i unutra napred. E, o ukusima ne treba raspravljati. Ali meni se ovaj više, meni se više ovaj sviđa. Ako ti neko plati da to radiš. I dobro, dakle, kockast će biti narednih nekoliko popkasta. Si rekla kockast će biti narednih nekoliko popkasta. Tako je, kapiraš. Dobro. Kako sam to odradila. Dobro. Da, družit ćemo se ovaj, sa ovim kutijama i sa, naročito s onim što je unutar kutije. Ja sam sigurno da vi hoćete pre nego što ja stignem da se dotaknem. Pa ti onda stigne na vreme nekad. Nego ko je još sa nama? Ja, moguće on danas? Pa, moguće. Šta se desilo tebi? Pa raspoložen je. Raspoložen, pa tu je Deki, ti shvataš koliko se radim. Dejana, ja sam ja viđao svakog dana pre 10-11 godina, mi smo radili svakog dana i sad se viđemo samo u podcastima jednom u pola godine. Ja ne znam da li sam ja onda užasan čovjek ja kada kažem da ne želim da budeš ja sam lepo raspoložen. Danas uvijek. Ubeđivao preko 20 minuta da dođe. Ti shvataš da smo mi pričali 20 minuta da on dođe. Ja sam sigurna da je najteži. Znači, lakše smo doveli Đurička nego Dejana. Pa dobro. Da, na kraju si ga emotivno ucenio. Da, rekao sam, neće li budeš kao grafa da ispališ? Da, i naravno da je rekao... Zamislio sam tu i situaciju. I rekao, ko je bre grafa, bre? Mama ti je grafa, ušla teško u kolegrena. Teško u svakom smislu, što se kaže. dobro, drugi prijatelj popkasta, naravno, Converse. Imamo ga na sebi. Imamo ga... Pa kako ko? Ja ga imam na nogama, na stopalima. Da, možda podigneš noge, ja ga imam u srcu. Ne mogu samo se ukočiš. Mogu. Ja imam moje pastelne lepotice. Što su dobra boja, nisam vidio tu. Da. Možda bi ja uzeo tu da sam vidio. To sad onaj modern debeli džan. Tako je. Bravo, tako ti ostane noge ja ću, ceo podcast. Ja ću ovako da vodim. Odlično. Ono je standard da. Džan. Ne znam kako se, je li ovo fotogenično? Tvoje stopala su, Viktor, jako fotogenične. Ja stalno moram te deblje, zato što sam niska i onda kad nosim potpuno ravno, delam ko patkica. I onda nekako mi se čini da kad imam taj džon, da nekako me malo M izdigne, M onda ti listovi koji idu ovako budu vizualno malo uži. Dejan je zaspao. Nije zaspao, nego me pažljivo sluša. Da. Ali malo je u panici, šta treba da, se kaže sad da. Novo? U stvari imam naslikane oči. Ne, samo treba da mi kažeš da mi danas listovi deluju magično. Listovi ti danas deluju magično. Hvala, ovo je jedan od boljih komplimenta. Hvala. Viktor, pre nego što smo počeli da snimamo danas, je pitao kakav mi je ovo duks. I da, to nisam jeste... vidio da ima duks. Ima duks, ali zato što ti slep kod očiju, ne gledaš lepo. Pa ne, pa mi rekli ste mi majice, biram majice, ja sam se odmah na majice fokusirao. I onomac mu i dukseve. Nije, to je li sad komunicira i onda kao njoj kažu može duks, može majice, on nama samo prenese majica, onda on uzme sebi duks. Ne, naravno. Da sam ja kriva. U svakom slučaju, ubeleži negde do jaja je duks. Ja bit ću ženi, pa zato što je uniseks. Znaš, možeš i ti da ga nosiš i ja. Ne znam da li je zato, ali mi se sviđa. I malo je retro, sviđa mi se. Pa da. I nekako prošli. I su to neke 80-te. Pa... Nisu, ovo su 2000-te. 80-te na koleđu. 2000-te su, 100%, verujte mi. Ali na koleđu, molim te da bude na koleđu. Na koleđu. Dobro, okej. Ostavit ćemo vam svakako link u opisu profila da možete da pogledate njihov shop, pravi jedan jedini shop gde možete uzeti i ove magične patike, da vam listovi budu još magičniji i ove divne dukseve koji su unisex. Siguran sam da niko nikad nije ovako izreklamirao za listove Converse. Kakvi su tvoji listovi u tim patikama? Pa moji listovi su, šta znam, mislim, ima i boljih listova. Ali krenuo sam na trening neki sada, pa ćemo da vidimo kako ću da se nabildujem, možda nabildujem list. Možda. Ali nabildu jedan list, čisto. Za početak jedan da vidiš kako ti stoji, pa onda i drugi. Stalno hoda u krug. Može, ja tako. Ja sam mislila da treningom nekako stešaš list. Ne, hoću da se nabildujem ko majmun. To je ako treniraš biciklizam. Obožavam da se nabildujem ko majmun. E, i na samom početku samo da kažemo ko nas gleda, možda vidi ovaj plavi krug koji svi imamo. Evo ga. 14. novembra se obeležava svetski dan borbe protiv dijabetesa i širenja svesti o dijabetesu i sad je zanimljivo pošto ima ona trka oko Ade, ali zanimljivo je što je sad petak kada ovo snimamo, a u ponedeljak se ovo emituje, a trka je u nedelju, tako da možemo da pričamo malo prošlo. Osim me izvozo sad, kad je bila, znači trka je bila kada ovo. Ovo je serija
nije dark, pa ja sam trčao, valjda ću trčati za dva dana. I kako ti je bilo? Bilo naporno? Nadam se da mi je bilo dobro. To ti je prvo trčanje kroz Beograd. Tako, da, znaš te fora, što imaš maraton oko Ade, a imaš i 7 km. Ja sam trčao pre 7 dana maraton i ne mogu trčim dva maratona u 7-8 dana, tako da trčaću ili trčao sam, zavisi da li sam uspeo. U svakom slučaju trčim jedan krug oko Ade. Dobro, svaka čast. To je jedan krug više od onoga koliko bi ja mogla da istrčim oko Ade, tako da... U svakom slučaju informišite se o svemu što se tiče borbe protiv dijabetesa na plavikrug.org, to su naši prijatelji. Pozdrav za Bojanu. Jeste, pozdrav za Bojanu i za ekipu. Ja sam se sad setio da imam kod endokrinologa u ponedeljak. Kao baš sada zapravo imaš. Ti si najbolja reklama, u stvari za ovo. Dobro. Ja sam, protiv ja ovoga. Ja sam awareness. Možda treba awareness. Da trčiš onda u nedelju i onda odeš kasnije. Da trčiš možeš kod kardiologa da odeš onda. Kako sama ideja je nekako... Da. Te nasmela i razgalila kad si pomislio. A mali rastužila. Čak i pre 40 kilograma, kamo li sad. Dobro. Možemo da počnemo onda? Možemo da počnemo. Odakle krećemo? Hoćemo seriju ili filmove? Da popčnemo. Da popčnemo. Okay. Sjajno, Viktor, ajde to popčni onda. Šta ste rekli? Popčni serija ovaj film, imamo oba. Imaš oba, stvarno? Imamo oba, da. Nevjerovatno, imam dva filma čak. Uje. Ali, ajde, su idem. Samo audio verzije ili... Audio filmove. Dobro. Koju seriju imaš, Viktore? Seriju imam ovako. Emituje se, nećete verovati, ali na televiziji se emituje. Znači, ništa od ovih streamera koje Đuričko mrzi, nego je bukvalno televizija. Uključite kanal i na kanalu koji se zove Pickbox. Mm-hmm. Ima serija koja se zove Upright. Preveli su je kao naopako. Mm-hmm. Igra Tim Minchin. Tim Minchin, australijsko-britanski, niste čuli za njega? Sam si ovo već. Stand-uper. Pa evo, sad ću ga kucam, možda ga znam po liku. Znate ga sigurno, on je genijalni stand-uper, uglavnom ima svoje tačke izvodi uz klavir i sve su mu pesme. I svaka pesma je genijalna. Mislim da si ti pričao jedan put o njemu. Da, mnogo je dobar, mislim meni bar. Čak liči na Pavla Minčića koji to isto radio ovde pre 40 godina. Mislim ime, Tim Minchin, Pavle Minčić. A ne znam ko je Pavle Minčić, ali Pavle sviđa Minčić mi se ova digresija. Je komičar uz klavir bio 70. Bukvalno si izmislio ovo sada. Dejanov, koji film preporučiš? Ljubav i moda, sjajan film koji ajde, se pojavio. Nisi kao loši film. Pa pokido je. Mogu si da izmisliš barem da se zove... U Sovjetskom savjezu bio nešto tipa... Toma Minčić, kao da bude Tim Minčin, Toma Minčić. Pa zvao se čovjek Pavle, ne mogu da izmislim Tomu. Jo, molim Tomu. Vas, prekenite, ubiću se. U svakom slučaju, serija prati Tima Minčina, koji je propali muzičar i koji treba da stigne s jednog kraja Australije na drugi. Ne vidimo koji je razlog na početku serije. Međutim, već u prvoj epizodi, u prvoj sceni, malte ne, ima saobraćenu nesreću, lupi ga jedna tinejdžerka koja beži od kuće u svojim kolima, to je s kolima koje je ukrala od roditelja. I njih dvoje sada zajedno, pošto su im kola sjebana, treba da nastave put nekako. Međutim, što si u tome što Tim, koji sam zaboravio kako se zove u seriji, sa sobom vucara svoj klavir, koji isto ne znamo zašto ga vucara. Čak je pijanino ili baš klavir? Pijanino, okay, ali u svakom slučaju pa i to je. Ima da se vucara. I onda oni nastavljaju, njih dvoje i klavir, odnosno pijanino, ajde, izvini, molim te, Dražiću. Zapravo, mnoge ne znaju. Uvek mešam. Nastavljaju svoj put preko Australije, gde im se usput sreću, naravno, jako čudne likove. Komedija je u pitanju, znači ima dosta smešnog, ali vidiš da ima i tu nekih dramskih momenata, tipa zašto ona beži, zašto on treba da stigne tamo, svi imaju svoje neke probleme. Usput sreću gomilu nekih jako čudnih likova, australijskih, izgleda da je Australija stvarno čudna zemlja. I sve me podsjeća, sve vreme me podsjeća na Pobesnili Maxu, znači oni se voze, nije Pobesnili Max, dešava se sad, jel? A ti čekaš akciju? Ne, nego kao svi likovi su nekako bizarni, on je bizaran, ta mala je kao neka, ono, dete, divlja dete, razumeš? I sve je, sve me podsjeća sve vreme na Pobesnili Max, nekako nije čudo što se to tamo. A jel srećio neke životinje u Australiji, pošto je tamo isto priča da koliko paukova možete ubijati? I neke motocikliste koji ih jure. Motocikliste sreću. Imaju sa njima okršaj i jure ih u nekom trenutku. Da, ima svega. Pa ti si gledao seriju? Gledao sam Mad Max. Znate ono što je bila priča da je jedna epizoda Pepe Praseta bila zabranjena u Australiji, epizoda gde priča o tome kako pauci nisu opasni, kao to u Australiji ne možeš semiti, zapravo vrlo su opasni. Tako da, ali moram da kažem, nisam odgledao seriju do kraja jer serija i dalje ide.
U smislu nije ono, ne može da se binge, što aha, mi je nekako malo i osvežavajuća. A je li ono format kao 25-30 minuta? Da, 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 tako, kratka je jedna epizoda i baš je onako simpatična, opuštajuća, a nije ono da, kako da kažem, da je dosadna i da je nešto sladunjava, mm-hmm, nego je ima neku radnju onako mm-hmm finu. Tako da eto, plus kao naravno ko gotivi ovog tima Minčina, mislim da će mu biti super. Vrh. Eto. Obratit ćemo pažnju. Oćeš ti Maki ili da prepustimo gostu? Može Dejan ako je raspoložen. Ja, tako brzo. Kao na ispitu. Koju stranu pita? Da, mogu još jednu. Mogu ja na kraju časa. Da, da. Ok, ja sam spremio Patku Ćašera. Serija Patku? Ha? Patku? Ja sam bukvalno čula Pavković Jašara i bila sam u fazonu. Svako čuje ono što želi da čuje. Što pričaš? Ja sam čuo Patku Ćašera. To je kao neka abstraktna umetnost. Svako vidi nešto drugo. The fall of the house of Usher. Da, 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 da. Sad ne može. Gde se to emituje, na kom to servisu? To se emituje na Netflixu, miniserija 8 epizoda. I autor je Mike Flanagan. Čini mi se, on je... možda pa ako ste gledali Dr. Sleep, Ewan McGregor, ti si gledao sigurno. Pa ne, samo zato što ličim na njega, ne mora znači ja sam gledao sve. Ne, dobro, to je kao nastavak Shininga po Stephenu Kingu, znači šta se dešava. Znači, Ewan McGregor igra onog sina Jacka Nicholsona. Čekaj, koji je odrastao. Čekaj, pričaš o tvoj seriji ili o ovim... Ne, pričam o Dr. Sleepu, čisto da dam neki kredibilitet autoru za koga niko nije čuo nikad. Mm-hmm. Stephen King. Ne, Mike Flanagan. Čekaj, izvini, sad me zainteresovalo ovo Dr. Sleep. To je Stephen King radio da bi se osvetio Kubricku. Pa nije radio seriju, ali to je film, ali svakako je osveta Kubricku. Aha, čekaj, dobro. Nisam čuo za to, ne znam kako sam propustio. To je od pre par godina film. Da, igra, baš je ono, A-listeri igraju, Ewan McGregor, Rebecca Ferguson, koja... igra sjajno, bar meni se dobro. Nisam, skroz mi je promak. On je izmislio ovo, ja mislim. Da, isto kao i Pavla Minčić. Pavla Minčić će se sigurno izmisliti. E, ali dobro su ti sve ove izmišljene. Mislim, ima ono, ja bih gledao da postoji. Kad si na drogama, to ide tako. A čekaj, šta, ajde da se vratimo na ovaj film. Dakle, znamo kako se završava Kubrickov film, šta se dalje dešava. On prati te likove... Koje prešlo sa serijom, mogu ovom pa filmu... Pa ne, samo digresije, pa zvuči mi se da ovo zanimljivo, da. Ne možda tako zaintrigiraš i kao idemo dalje. Pa u principu, naravno, deca igraju glavnu ulogu, oni su, znači, ekipa koju vodi Rebecca Ferguson, nešto kao grupa džipsija, jel da, idu okolo i kradu decu, nije baš politički korektno danas, ali recimo 70-ih bi se potpuno uklopilo u narative po svim kućama u Srbiji. Kradu decu i isisavaju iz njih neku energiju, jel da, kao neki duh, s tim da bi to mogli da urade, moraju da nas nesu ogromnu količinu bola, jer onda uspevaju to da iznesu. I sada jedini koji može da ih spreči je Ewan McGregor, koji ima te neke sposobnosti od kad je mu se desilo ono okay. Što mu se desilo u toj kući, u Shiningu, i jedna klinka koja je 17.000 puta moćnija od njega, jel da. I onda praktično kao neka bitka dobra i zla, što je uvek tema kod Stephena Kinga, jel da, ali na nekom paranormalnom mm-hmm. nivou, naravno. A čekaj, recimo, ovaj House of Usher je isto neki ono, paranormalno nešto ili? Vrlo. Aha. Znači, House of Usher ti je kao horror succession. Meni je rekao danas preko telefona, da. To je kao horror succession, rekao sam, aha, ovo je kupljeno, ja ovo gledam. Aha. Bukvalno paranormalno. Ne, znači, hvala. Kao kad bi pomešao Succession i kad bi pomešao American Horror Story, recimo. Mm-hmm. S tim da taj horror ima ogromnu količinu paranormalnog i mističnog u sebi. A je li baš nije, strašan horror? Znači, baš je strašan horror. Okay. Znači, nešto što čak i nisi... Recimo, jedino čega se ja sećam da je kao serija strašnije od ovoga je... The House of on the Haunting Hill, ne mislim se tako zove, pre 3-4 godine. Poznat, da. I meni, da. Znači, ja mislim da je to najbolja horror serija ikada, ali
ovo je jednostavno bizarno strašno. Znači, kao da je Dario Argento seo i opet napravio nešto, s tim da ima tu estetiku American Horror Story-a, znači, jednostavno, dosta dugo ne znaš uopšte o čemu se radi. Treba da izdržiš prve, recimo, prvih par epizoda, s tim da odmah na početku se spojluje sve, znači u prvih dva minuta serije gde se kaže da su ono sva deca Asherovih pobijena na vrlo čudne načine, to su kroz naslove novina i tako dalje, i onda saznajemo stvari šta se dešavalo. S tim da, kako su rekli Zoran i Đorđe u podcastu Filmoholik, opa, reklama. Ovo reklamira svoj da. Podcast, kakav čovek. Pa ne mogu da ih platiram, ja ne mogu da tako, verujem. A najbolje su opisali, zato što je, to kad sam se spremao za ovaj podcast slušajući njihov podcast u kolima, čuo sam da je ovaj, reč eksploatatorski, što znači da, eksploatiše sve ljude koji vole American Horror Story, sve ljude koji vole Succession i ljude koji se lože na ovu temu opijata, pošto je glavna porodica... kao simulira onu porodicu koju je stvar izazvala opijatsku krizu u Americi, znači ono otelotvorenje zla, jel da? I to je sad popularna tema, bila je ona serija i sada... I neki dokumentarac dosta je iskočilo na tu temu. Jeste igrani dokumentarac praktično, to je radi onaj Berg, kako se zove. I ima sada film sa Emily Blunt koji se zove Pain Hustlers. Na istu temu, slično. A, vidio sam to iskočio. Pa da, zato što je trenutno u Americi epidemija, bukvalno samo što nije proglašena epidemija... Painkillera. Fentanil. Fentanil, da. Da, koji je kao glavni uzročnik smrti koje, oni padaju kao, kako bih rekla, kao... Pa čekajte, taman se poravio do onog leka što serije Dope Sick obrađuje, kako se zove beše, oni lek što su... Oxy nešto. Da. Oxycontin je tema onog dokumentarca. I serije Dope Sick o kojoj sam pričao. Znači, to nije isto što i Fentanil. Ja ću kažem, tamo su prošle epidemije jednog leka i šta sad ima epidemija? Znam dobro razliku između oksim. Koji ti je bolji od ta dva leka? koji više preferir? Da. Ne, ovo je zajebano zato što su čak i razvili neki blokator koji ukoliko primiš rok od ne znam koliko minuta, možeš da preživiš, jer imaju toliko ogromnu smrt. A imaš dovoljno vremena da odeš haj da budeš, ali te onda spreči da umreš. Pa ne, otprilike zato što je overdose sa tim količinama užasno zeznut, jer su to sad karteli, ne znam, čak i neki kineski uključeni i tako dalje, za sve te sintetičke droge koje ljudi konzumiraju, koja dovoljno je da ima samo mrvicu toga, kao bukvalno na vrhu olovke da stoji, dovoljno je da si ono instant mrtav. I sad količina ljudi koja je umrla na primjer prošle godine i ove godine je značajno veća i oni više nisu znali šta da rade, znači kreću edukacije po školama, ne znam, fakultetima, zdravstvo, bla, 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 ali usput razvili taj blokator da makar malo povećaju šansu, jer kao svesni su da sve ide edukacije. A i da nekako da im ne prsne tržište. Zato što loš je biznis model. Svi će ti pomru. Da, da, ako svi koji treba će da prodaš. Pa dobro, da, ali sad... Ali ima jako puno ljudi. Čak i previše ima ljudi. Jako mnogo ljudi ima. Meni je to zaista fascinantna tema. Evo, čak mi je ovde i tab otvoren, fentanyl abuse. Naručivala si? Ne, nego zato što je to tolika količina ljudi koja je nam trenutku krenula da umira od toga da je sada opšta panika. Mislim da je procena... Ja mislim da je nekoliko stotina hiljada ljudi. Tako je, ozbiljan broj, znači nije kao malo, nego... Da, tog leka nema kod nas. To mi zvuči da nije lek, moram da kažem. Ja mislim da je Oxy bio ovde u neko vreme, čuo sam za njega pre nego što sam čuo da je... Da je malo štetan. Da je štetan, ali nisam ga uzeo. A fentanil sam čuo samo u okviru ono kao nešto iz Meksika prelazi granicu i ubija Amerikance. Tako je. Dobro, znači, okej, širimo ovde awareness o tome, nemojte da gurate svašta u sebe. E sad, ova serija uopšte nije o tome. U usta, konkretno. Nemojte gurate svašta u usta. Tako je. Dobro. Izvini, molim te. Ovo je samo kao neka, da pomogne nama da ilustruje koliko su stvari svi ti ljudi zli koji su glavni junaci. Znači, ono, čim se bave time, zli su i kraj priče. I svi su zli u seriji. Kao Succession, znači nema sad zli, znači jednostavno ne postoji niko za koga ti je žao kad ga smaknu. A smačinjanje je izuzetno kreativno,
strašno i neprijatno za onoga. I kamera se ne sklanja baš previše. Znači krvavo je, nije strašno kao da je spuki, nego je baš nije, krvavo nije strašno. Nije gore slash i ono, znači ne ide neko tamo sa nožem i kolje ljude, nego je paranormalna situacija uvek, s tim da prvo udara na psihu i ta paranormalna okolnost je predstavljena u liku... Dešavaju nam se ovde paranormalne stvari, sad kad si počeo da pričaš, ali samo ti nastavi. Mi se uvek pravimo kao da nema duhova show ovde. Must go on. Ja sam medij, znači kad pričam o ovome. Znači, Carla Gugino je predstavlja, glumica predstavlja tu paranormalnost, znači kroz njen lik se sve to manifestuje. I ona inače predivna, pretalentovana i prelepa. I Italijanka. Verovatno poreklom, da. Sjajan komentar. Prvi počujem. A kako da bude ako Italijanka? Pa Carla Gugino, Italijanka. Da, ali, okej, okay, mislim, sad da uzmeš telefon da izgooglaš Carla Gugino bi prepoznao bi je. A ti se malo uvrdiš što mi ne znamo toliko, pa i Viktor se malo uvrdio što ne znamo. Ne, nego znam da znate, nego ne obratite pažnju ljudima ni imena. Ljudi imaju imena i prezimena svoje. Ja znam samo Tima Minčina, danas sam zapamtio, ništa više ne znam. I Pavla Minčina. Ali Pavla Minčić. Minčića. Čovjek je odavde. Bukvalno prvi put vidim ovu ženu, mislim, jeste lepa, ali... A, ne, igrala je negde. Igrala je negde. Evo. Carla Gugino, Italijanka. A s kim ja radim? Znam tu ali ženu. Ne, znam. Zapravo ne radiš, gostiš povremeno. Ne pamtim imena, izvini. Dobro, šalim se. Sad, ja sam malo elitistički ponašan ovde. I treba. Da. Da, u Sin City. A glavnu mušku ulogu igra Bruce Greenwald. Njega znate, brate, sigurno. Da. Jeste, da. Meni je on jedan od omiljenih glumaca. Najomiljeniji Bruce mi je Bruce Willis, pa onda ovaj drugi Bruce. Wald. E, taj. Da, Wood. Može i Wood. Da, Bruce Greenwood. Kako da ne? Dobro, jeste. Meni su njegove ranije uloge bile znatno bolje od ovih kasnijih. Plava faza mu je strava. Inače je trebao umjesto njega da igra Frank Langella ili Langella. Presti nas bombarduješ imenima, o čemu se radi? Vaše, on nas voliš. Ali je cancelovan, mislio sam da će to da vam bude super tema, zato što je čovjek cancelovan zbog seksualnog zlostavljanja ili šta već. O, super. A inače on je glumac, jeste gledali Frost vs. Nixon? Ne. Nixon, to je Frank Langella ili Langella. Klimajte glavom. U nekom momentu ćemo, ponesat ćemo imena u nekom momentu. Ovo je podcast o pop kulturi, hvala. Ljudi će nas provaliti da mi ne znamo ništa. Znam ovog čoveka, on je glumio i Ocean's Eleven, onog dedu koji kao se onesvesti da bi oni skrenuli pažnju, hitna pomoć da ode. Sećaš se kad guta lekove, ima čije. Ne, ali liče. Nije, ali liče. Ovo je najgori podcast. Strašno. Što? Prestani da nabraš imena. Ovo su kao oni likovi kad pričaju o fudbalu, krenu izvlače rezerve Tottenhema i rezerve ono Southamptona. Mi s razlogom... Slušao sam filmski podcast u kolima do ovde, ljudi, pun sam informacije. Ali mi nismo toliko stručni. Mi, molim te, nemoj da otkrivaš to ljudima. Ali zato što... Misliš da smo glupaci. Nije, zato, ja ne pamtim imena zato što nema razloga, ljudi. Imate na internetu sve. Znači, šta ja da vam kažem sada? Dobro, prošli put niste znali Giovanni Ribizija, pa sad, dobro. Ma ja... Ali vidiš što je počistio. Vidi kako ima i beleške, jebote, hvata, šta nismo znali. Poslije put u ovom podcastu, Dejan Nikolić. Naš osnivač je došao, u stvari, danas grdi. Ja sam u fazonu, ako zapamtim kako se zove ime serije ili filma, ja sam moje uradio. Znači, sve imate tamo na IMDb, u kog glumi. Ajde da se vratimo na sljedeći korak. Ok, ste čuli za Edgar Allana Poe? Jesmo, bravo. E pa po njegovoj noveli je rađena serija. Jesmo sad na istoj strani. Bravo, to je odmah trebalo da kažeš. To znamo. Dobro, daj nešto što znamo. Međutim, naravno, kao da sam upao neku pretencioznu sedeljku na fakultetu. Znaš to kad krenu da se frljaju rediteljima i glumicima. To je iz Good Will Hunting. U baru, ono, veš. E, bukvalno to. Ne, ja sam mislio da treba pričamo o seriji, o filmu. Ne, i dalje nas roastuje. Ne mogu da verujem. Znalce nas. Došao je ovde da nas sahrani. Pa ne, ljudi će stvarno provaliti da mi nikad ne znamo ništa. E, ti, ako te pozovu u šok koridor, idi tamo pa se kurči. Ovde pričamo normalno. Ne znam korejski filmove. Okej. Ove... Šokira. Znam korijski film. Pa, sigurno sam da ti sve znaš. Ne znam. Znači, Fall of the House of Usher nema veze sa pevačom Usherom? Nema. Da, okay. Sam baš mislila da je neka priča o krizi njegove imperije. Mada, jedna od čerki je crna. Zato što je glavni Usher spavao sa nekom... Usherom pravim.
To bi stvari bio bolji zaplet od ovoga. Asher, u svakom slučaju, to je mnogobrojna porodica, jer u svakoj epizodi jedno dete strada, mislim, nisu deca, svi su odrasli ljudi, ali su deca ovog glavnog Ašera. I onda, pošto imaš 8 epizoda, mora da ima puno dece, jel da, pošto uvek je oko nekog od njih kao priča. To je jedna od onih varijanti gde imaš pozadinsku, jel da, priču koja se vuče, on to sve priča glavnom misleniku, to je znači, Attorney General. Znači, ti faktički na početku svake epizode znaš koji će lik da strada u toj epizodi. Na početku znaš da su svi poubijeni. Dobro, a onda konkretno radimo pet epizodi ovog lika. Je ovaj. Kojim redosledom samo, da vidimo i na koji način. Ok, lepo. Tako je, ali na kraju se to lepo sve... Ti nećeš ovo gledati. Što više ide ka kraju... više dobija smisla cela ranja, znači treba preživjeti prve dve epizode, recimo, to su i oni i onda ide sve bolje i bolje. Da. Ma nemojte me, molim. To su i Asherovi rekli. Ko voli horor, ja kapiram da je ovo do jaja. Jeste. Da. Znači, baš je horor. Ali sad i baš je gadan i a to kažeš gadan, ali nema kao klanje, pa šta je to gadno? Te, kako njih ta paranormalno i šta nešto? Pa jeste, verovatno i ganjaju nekako i mentalno pa, izluđuju i onda ubijaju. Paranormalno, psihički, a onda se završi sve vrlo materijalno i fizički. Mm-hmm. Kao so. I kažem, vrlo kreativne načine. Sad neću da otkrivam, nek se ljudi iznenađaju, jel? Ali, jedan od načina je da mu nabraja sve glumce u seriji. I da gleda ovo. Ne seri da ne znaš za njega. Daj ti ljudi Karla Guđinu, daj nemoj. A ne, sad kad sam je vidio... Znamo, kad smo videli znamo. Da, hvala ti što si mi natirao da pogledam. Ima što je da se vidi. Baš je lepa. Pa da. Dobro, sam je malo starija od tih slika, ali... Okay. Dobro. Znači, preporuka je samo ako voliš horor. Inače... Ne baš. Ne, okej, nećemo. Nećemo. Čim je on rekao paranormalno, izgubio me. Tebe se već znoje dlanovi kad je krenuo da nabraje. Ova ruka mi je dalje mokra, ali ne zbog njega konkretno, nego zbog tebe, jer si me nervirao. Kako si ti horor imala pre početka ovog podcasta? Hoćeš sad ja ili ti? Ajde, pričaj. Pa kao, ajde. Što se tako grubo? Idemo u smeru kazaljke na zidu. Dobro, ja sam pogledala posljednju sezonu serije Sex Education na Netflixu. Poslednji u smislu ne snima se više. Pa kao pisali su da je final, mada ja nisam imala utisak da je final. Iako... Koja je to sezona? Četvrta. Ja sam gledao prvu. Ok, dobro. Ja mislim da je četvrta. Dobro. I moram reći da nije mi se baš dopala, zato što su više stvorili neku utopiju tinejdžersku, gde su svi užasno osvešćeni, puni razumevanja, vrlo zreli, oni su ti koji slušaju i pomažu roditeljima, koji su... A moraš da kažeš možda za ljude koji nisu gledali... To je serija šta je zaplet? Serija je o tinejdžerima u jednoj srednjoj školi, tako kreće, ali se uvek dotakne i porodica, naravno, i odnosa sa njima. Na početku to zaista nekako bili klinci koji su imali sad razne neke probleme, imao si glavnog lika, koji je sin renomirane psihijatrice i koji je toliko, jel te, obavešten i o svemu, zna da on postaje kao neki nezvanični školski psihoterapeut. Guru. Da. Ali konkretno, koliko se ja sećam, davno sam gledao, za seksualne probleme. Tako je. Zašto je Keva isto seksualna terapeutkinja. Yes. Igra je Gillian Anderson. Gillian, ne znam kako se čita. Pa ja bih rekao Gillian. Gillian Anderson. Ko je to? Opa! Dobro, fora. Scully iz Scully i Mulder. Scully iz Muldera. Tako je. Sad što je što? Tada je nekako bilo mnogo životnije, u smislu realnije. Ja sad razumijem da je to igrana serija i da to možda priča priču kako god. Ali ono kako je postavljeno i ovo kako se sada... Znači, sada dolazimo na koleđ... Odrasli su, ha? Mislim. Pa ne samo to. Znači, ti dolaziš i tamo je... kao da su pokušali da
da postave likove tako da imaš predstavnika svake grupacije. Znači imaš različite ono queer osobe, imaš čak i devojku koja je aseksualna, devojka koja je gluva, invalid, dečko koji je invalid je također tu iz prethodnih sezona. Ali to nije urađeno, ne osjećam da je to urađeno nekako smisleno, nego više na mišiće da bismo sada bili užasno osvešćeni i da bismo prikazali svaku grupaciju. Znači, da i, onda i tema... Meni je to jasno da je iskonstruisano sve, ali nekako ne smeta meni to. Znaš, ja vidim da je to film. Je gluva G u LGBT? Molim? Je gluva G u LGBT? Jeste. Ali što se u tome da, na primjer... G kao gluva. Imali su sad tu temu tranzicije koje sad ova jedna devojka koja se osjeća kao muškarac i želi da postane muškarac, kroz kakvu agoniju ona prolazi. I to mi je, na primjer, dobro kako je odrađeno. Međutim, za neke druge stvari previše je plastično postavljeno i to nisu sada, mislim, više je utopija kako bi kako bismo voljeli da budu naša deca, oni, ja zaista ne mislim da tinejdžeri, koliko god bili osvešćeni, znaju svoje prava, spoznali su svoju seksualnost, sve to stoji, to je bilo i pre i meni je to bilo do jaja, ali ovo sada, ja mislim, ja nisam jebote toliko zrela u nekim situacijama, imam 32 godine. A znači, to prosto je nije... fikcija, moraš malo da... Ono... Jeste, ali je sada ta fikcija otišla u bajkovitost, a sama serija, prve dve, tri sezone, nije bila takva. I ovde je sada bajka u kojoj... A meni je od prve bilo bajkovito, ali imam jedan, ne mogu kažem problem, ali imao sam sve vreme, malo mi je, ne mogu da utvrdim gde se dešava, gde je ono, je li ono Amerika, Engleska, Britanija? Engleska. Pa, Engleska. Ali da li pričaju svi britanski? Nešto mi tu se nije uklapalo. Nebitno, ovo je možda samo moj problem. Ja nisam gledao tako da ne znam što da kažem. Pa nebitno, to je, ovo je samo možda moj problem. Isto sam imao sa nekom serijom koju sam skoro gledao, Inside Man, kao gde se ovo dešava? Ovo se dešava malo u Britaniji, malo u Americi. Ne, ovo se dešava malo u Engleskoj, zato što Maeve, jedna od glavnih likova u seriji, odlazi u Ameriku na koleđ za studira književnost. Dobro, dobro, okej, okay, okej, okay. Ali hoću kažem, malo mi je već u startu delovalo kao, čak i da je Britanija, nije mi sasvim Britanija, nego nešto mi je onako nategnuta... Pa bajkovita Britanija. Bajkovita pa, Britanija, da. Jeste, a sada, ako ti je ono bilo bajkovito, ovo je... No, ovo je na kvadrat, znači, dobro. Znaš, počinjemo razgovor tako što ja sam sve vreme, ja razumem kako se ti osjećaš, to neke, znaš ono... Previše razumevanja. Pa ne previše razumevanja, ja sad razumem na kraju, to zaista jeste da šalje poruku da treba da bude, da treba da imamo razumevanja, da ne treba da ugovaramo, da treba da poštujemo jedni druge, da treba da razumemo različite strane kako bismo bili bolji ljudi i sve to načelno super, samo je toliko nekako otišlo u neku bajku da mi više nije cool. Iako, opet kažem, mislim da je važno da se predstavljaju sve grupacije, mislim da je važno da se postavljaju pitanja koje je serija postavila, samo mislim da su otišli previše u... Ima kontraefekat, postala si šovinista. Ne, ne budi, ne budi. A ja samo pitam, ja nisam ukapirao... I kaže se šovinistkinja. Šovinistkinja, izvini. Je, izvini. Ta serija kao duhovita ili to ozbiljna neka drama? Duhovita je. I duhovita je i ima ozbiljnih dramskih momenata, to je neosporno, nego samo... To ti je dramedi. Dramedija. Da. I ja razumem da isto tako da je sada nekako svima njima cilj da budu aktuelni što se tiče tema koje su u društvu i da nekako treba da uključe i likove iz marginalnih grupa i sve mi to super, samo očigledno možda treba da prođe vreme da neko pronađe ključ kako da to uradi, a da ne bude lame, da ne bude, ja sad ispunjavam formu, jer meni u nekim trenucima više delovalo kao ispunjavanje forme, a ne... kao da je to iskrena tvoja potreba da ti... A dobro, to prozivaju nove serije često da moraju tako da čekiraju razne, ono to, diversity likove, da to, to je malo najgori primer da to malo grad. Preteruju. Da, naravno, da. Najgori je primer seksi... To znači kao neka antiteza euforije, jel? Pa recimo, da, ali... ja sam baš volela ovu seriju, mislim i dalje je volim, samo posljednja sezona u odnosu na prethodne je bućkuriš. Prezasitila te. Previše toga su hteli da kažu, previše su tema nekako hteli da otvore, samo premisa, znači kreće sukob od toga što Otis dolazi na koleđ gde već postoji riba
koja je psihološkinja, koja radi nezvanično kao psihološkinja. I šta će on tu? I cela sezona je bif između njih dvoje, ko će pobediti i postati... Master psiholog. Tako je. A uz to se sad dešavaju razne neke stvari. Mislim, ali opet i uz sve to, ozbiljne teme su pokrenute. Pomenuta malo pre Gillian je se porodila kao ono žena sa... 50-a godina. Pa da, ne znam koliko u seriji ima i koja je otvoreno priča o, kao žena koja je i psihološkinja, otvoreno priča o postporođajnoj depresiji, kako se ona nosi s time, isti onaj moment, ja ću to sama, ja ću bez lekova, ja to mogu, i to njeno cepanje, mislim, značajnih trenutaka i tema ima, i mislim da svakako serija treba da se pogleda, ali eto, samo mislim da je otišla previše u bajku, posebno sa tim mladim ljudima, ali s druge strane, možda nam je to potrebno, možda je i potrebno da nam se prikaže neka bajka, da vidimo kako može, prosto, kako ljudi mogu da se ponašaju jedni prema drugima. Meni je bitno da je smešno, ili smešno? Pa bilo volim je... smešne bajke. Da, bilo da. Je i smešnih trenutaka. Pa to mi reci. Čekaj, a bile beše priča, ja ne znam da li je to realizovano, pričalo se da će kod nas raditi srpsku verziju Sex Education. Pa ne znam, ne, ja nisam ispratio. Da, ja sam čuo da se to piše, ali ne znam, jel, ne znam niko ništa o tome. Pa ljudi, kako bi rekao, ja stvarno pozdravljam svaki pokušaj da se predstavi i razgovara o tim temama kroz mlade ljude koji mislim da nemaju pojma. Mislim, neke najbolji posao tu obave Willy Grace. Ono, jasno, to treba rerun stalno da ide. Pa, davno sam gledala, stvarno više se ni ne znači, ali volela. I seksi grad Willy je. Willy Grace fali dosta slova, tad je bilo samo tri, ja mislim. Da. Pa mislim i Seksi grad nekada, ali Seksi grad sada ovo što je uradio sa novim serijalom je više čekiranje bokseva i neko paušalno objašnjavanje kao sada šta je ovo, kako je sad ovaj ono gender fluidnost i ostalo. I treba... Ali ta priča o nekim temama koje su zbiljnije na jedan pitak i duhovit način je zaista, čini mi se, vrlo bilo efektno i vrlo dobro. Mislim, ja nisam pratio, to sam već pričao, nisam pratio ove kasnije sezone Seksi grada, ali ono što sam uhvatio početkom 2000-ih stvarno je delovalo neko kao neka mala revolucija za ono vreme. Pa i ova mislim da... sam, kad se pojavilo. Da, i ova serija je značajna po meni zato što čuješ glasove mladih ljudi koji prolaze kroz te stvari. Naravno, sada je izmišljeno kao kroz priču, ali zaista... ovo je korak ka boljitku, ne znam kako drugačije da kažem, i zato mislim da je značajno, kao nemoj da mi sad ti matori pričaš kako izgleda klinec koji osjeća da nije u svom tijelu dobro, nego ne kaže to neko... Jel su autori te serije mladi ljudi, ono, 20 ili imaš tu informaciju? Nemam, stvarno, ali kažem ti opet sve i da je ovako bajkovita posljednja sezona, mislim da je serija značajna i da nekako i kad si stari, mislim ja sam gledala kao nisam više mlada devojčica, ali imaju, sigurno, i mene je doticalo. Scenaristi imaju jednog mladog lika koga pitaju je li ovo tačno? I kako i se ovo kaže? Da, kako, a ono scenarist je ono od 65 godine svi. Da, on samo sedi tu ili ona. I dolaze na Woodstock i... kad tamo joint. Pa da, ali na primjer isto ovo hoću da kažem. Znači tebi delo je kao da sada je tema seks edukacija, to su samo klinci, srednjoškolci i tebe to uopšte ne zanima. Mislim, uopšte nije tačno zato što... Ne, ja sam gledao prvu sezonu, držala mi pažnju baš. Da, zato što je ja pitanje seksualnih ličeva u glavi, sve prisutno. Gledao sam prvo sa 35, ali bio sam nevin pa sam se nalazio u tome. Da, tad mi je bilo cool. Pa ne, nego mislim, imaš problem, ne možeš ti se digne, ili te loži samo ovo, ili te loži samo ono, mislim, to su sad kao neke teme koje nisu... Ma sve seksualne teme obrađuju. I serija šalje poruku da je okej oko toga slušati savete drugara koji kaže da zna sve o tome. Moja keva je psihijatar, ja znam sve. Moja keva je psihijatar, ja znam sve. Našli mi beleške i pazi sad što kažem. Ja mislim da serija šalje poruku da je važno da se o tome priča za početak, jer oni su u prve dve sezone imali i Gillian koja je bila psihološkinja tada u školi, jer nekako čini mi se da posebno kad si tako mlad, sve te stvari koje su ti čudne, ti ćutiš o njima i one te dodatno izoluju. I onda kao, mislim da je preporuka bila pričaj sa nekim, pa će da... Ali uglavnom klinci vole pričaju s klincima, neće pričaju s Gillian. Pa, tako da... dobro. Da. Eto. Tako da preporuka u stvari, da. Iako mislim malo nije. Ducnu... Za četvrtu sezonu ili sve đuture? Sve đuture. Znači stvarno mislim da serija treba da se pogleda, mislim da je značajna i dobra, da pokreće razne teme, da nema veze koliko imate godina, svakako može negde da vam zapne. Ako me... Nema, nema sledeće sezone zato što su oni odradili svoju misiju, znači sad je sve okej. Okay. Oni da, su popravili društvo. Nema problem nikakav, da, I, da. I da. Svima se diže. Ili se ne diže jer ne žele da imaju seks. I to je kao... Da, bre, ne žele da im se diže.
i ova druga strana uopšte zbog toga. U redu, razumem zašto ti se ovom trenutku. Hajde da pričamo. To nema nikakve veze sa mojim izgledom ili da bla bla bla. Okej, okay, da. Tako. Eto, dobro, dobro, zanimljivo deluje. Ja sam gledao posljednje dva dana jednu seriju, holandska seriju u pitanju i toliko slučaj. Toliko se spremaš za popkaz, dva dana samo. Dva dana kampanjski, da, i od 8 epizoda pogledao sam prvih 6, nisam pogledao celu sezonu, ali jako mi prijela serija. Ja sam mislio da ću pričati o drugoj seriji, ali ću vratno sledeći put o tome i slučajno vidim, zove se Fairy, kao ime Ferrari Y. Aha, i, vidio sam. Na Netflixu se pojavila, mislim... Da. A, ja sam mislio da je belgijska, okej, okay, dobro. Holandsko-belgijska, zapravo. Da. Mnogi ne znaju. Jako mi je zanimljiva serija, a tek sam danas, kad sam krenuo malo više da čitam, shvatio da je zapravo to postojala neka holandsko-belgijska serija pre 2-3 godine, Undercover, koja isto ima na Netflixu i dalje tu postoji, koja je postigla neki veliki uspeh, koja govori o nekim policajcima koji su se ubacili u neku ozbiljnu organizovanu mafiju, neka mafija koja pravi ekstazi. I ta serija postigla uspeh, pa je snimen prequel film Fairy the Movie, a ovo je prequel tog filma. Dakle, idemo sad skroz unazad s tim što ja nisam gledao ništa ovog kasnije. Dakle, mi u ovoj seriji gledamo uspon nekog lika sitnijeg krimosa, sitnijeg dilera, njegov dobro, uspon koji će dovesti od toga da u onoj seriji koja smo već gledali, to jest ja nisam gledao, koja je snimljena, tu je već neki narkobos. Dobro, dobro, znači, dobro. Kao bi gledao, izvozao si nas, ali ok. Kao kad bi gledao ono Šarića, ali ove serije kako Šarić počinje. Da, da, da. Već, a Šarić je već negde započeo i... A već si gledao seriju o Šariću kao narkobosu. E, taj neki okay. fazon. Kao Game of Thrones i The House of Targaryen. Narcos. Potpuno, ili Better Call Saul, prosto gledaš Breaking Bad. Da, tako. Da mislim, nije prvi put mislim da se ovo radi. Mislim da smo objasnili što znači prequel. Dok. Našem kolegi Grafi smo to objašnjali 11 puta. Ja mislim da je shvatio do sada. Ja mislim da je shvatio. Da, tako da je meni zanimljivo što ja uopšte nisam vezan za tu seriju, pa kao ja baš da vidim kako je počeo lik, nemam pojma ko je taj lik. A inače zanimljivo je, to sam pročitao, da je ta serija, ta Undercover, rađena po istinitoj priči. Dakle, postoji taj neki lik, sad sigurno je to dosta izdramatizovano, ali serija jako je zabavna, počinje onako... Prva epizoda ima taj neki vibe malo filmova Guy Ritchie, malo kao da gledaš Dvocevke, Snatch, dakle ona je jako duhovita, zabavna, tu je neka krimogena ekipa koja pravi neke prevare, neke spletke, pljačkaju nešto, ali protkana je jako dobrim humorom i nekim komičnim situacijama i onako vrlo ide lagano i pitko, a kako epizode odmiču, ti vidiš da zapravo sve je nekako zbiljnije i sve se više vezuješ za likove i sve više, sve manje tog humora, sve više shvataš koliko zapravo hvataš njihove veze, ko je tu s kim, kakav background koji od tih likova ima, tako da me sad jako zainteresovala serija da pogledam do kraja, pa da vidim i tu kasniju, odnosno ranije snimljenu seriju, šta se kasnije dešavalo kad je on napravio neku imperiju, ali nekako je meni zanimljivo u startu. Bio sam u Holandiji 2-3 puta i nekako kad god tamo odem i u sve te zemlje, uvek pomislim kako je lako živjeti u ovim zemljama, koliko je sve sređeno, koliko je sve lepo, koliko ne moraš ništa zapravo, da radiš. Ali zapravo i dalje ne kapiram zašto bi neko hteo da proizvodi ekstazi i da ono rizikuje da ga ubiju u zemlju gde ti ono od socijalne pomoći možeš da imaš jedan dosta lagodan život. To mi je u startu jer nemaš taj ljudi moment. Ljudi ne žele lagodan život, žele milione. Što više života. Žele uzbudljivo, divlje, neočekivano. Jer uvek imaš taj moment u tim nekim serijama, ono, od Wire-a, to živiš na ulici, nemaš leba da jedeš, boriš se od malena, ovde nekako u startu ti je jasno, a ti ljudi, ok, jesu oni neko njihovo dno, ali to njihovo dno je negde onako baš prilično onako dobro, mislim, kogod je. Nije ništa u odnosu na naše dno. Pa ne, ti kad vidiš one socijalne stanove u Holandiji, kao to su ozbiljne zgrade, ozbiljni stanovi u centru grada, dakle, nije to neki geto, tako da u startu pokušam da provalim uz celu tu seriju, zašto ti liče ovo radiš, mislim, kao ubićete sutra neko možda, uhapsit ćete, mislim, mogo bi da imaš i lakši život. Ti očigledno nemaš kriminalne ambicije, nikad nisi imao. Da nemam ni špijunske, ni kriminalne. Pa ne, ali pazi, razumio bih to da ti odrasteš negde, stvarno nemaš leba da jedeš i borba je oko tebe, ako živiš negde, da, ako si na socijalnoj pomoći, imaćeš ono, pari za letovanje. Ali čak i ovi u Wire-u nije im cilj da žive pristojno. Cilj im je da žive nepristojno. I kad kaže Walter White, it's not about money business, it's about empire business. E, pa to je ključna rečenica. Jeste, mislim da je to isto i u Holandiji. Pa
Pa moguće, da, da, tako da ako ste mislili da će da postanem neki narkobos, izgleda da neće, možda, da, da. Morat ćemo se razočarati. Ti si u fazonu, ovi likovi žele samo da imaju... Socijalne stanove. Da, žele, da, žele da imaju TV od 42 inča, a ne od 32. Ali socijalni stanovi zvuči jako socijalno. Ja sam video u Amsterdamu kao, ideš ulicom, leva strana ulice su privatni stanovi, desna socijalni. Isti minimalne razlike, da, minimalne razlike. Ovi imaju 32 inča, ovi imaju 42 inča. Pa čak možda imaju 42 inča i ovi drugi. A kaži mi kako možemo, možda... Da postavimo narkodileri u Holandiji. Ne, kako mogu da odim. Socijalni slučaj u Holandiji. Pa ti apliciraš za državljanstvo i kažeš želim da budem socijalni slučaj. Štikliraš tamo socijalni slučaj. I ne znam ništa da radim. Ako mi ne date papire, bit ću narkodileri. Oni kao, evo, ne želimo narkodilera, evo, budi socijalni slučaj. Pa dobro, okej. Da, tako da ne znam, u svakom slučaju, ja to imam tako neka preispitivanja kao zašto. To je do tebe. Pa moguće da je do mene, ne, pa naravno, ja sam svestan da u svim tim zemljama postoji i kriminal, ima i bede i prosjeka, ali opet nekako, ne znam. Ma, zezam se, ja kapiram te šta hoćeš da kažeš, i meni je to isto, ali zato što ja isto nemam nikakve kriminalne ambicije, pa onda se tu razumemo. Ne, ne, jako imam kriminalne ambicije. Ima je razgovor koji smo ti i ja vodili pre 10 godina u Norvešku. Da, tačno, sećam se. Gde je moje pitanje bilo zašto bi neko ko ima tako dobar safety net uopšte bilo šta pokušavao da radi, jednostavno uživaš u socijalnim stanovima i davanjima i sve to, i ti si na to rekao da ti to pruža sigurnost da bez rizika isprobavaš šta god hoćeš. Kako sam bio pametan nekad. Ti si baš kido nekad kad si bio mlad. Da, ne bih setio ovo da kažem. I recimo isprobaš da diluješ drogu, razumeš, jer imaš safety net. Ja se ogradim, znači nije moja ambicija da živim negdje, da ne radim ništa, mi izdržava država, uopšte ne, ali ok, ti probaš da imaš neki biznis, ali biznis da te sutra ubiju tebe i ženu, možda, ajmo da probamo da otvorimo pekaru možda. Nikad od tebe kriminalca, Dražić. Slažem se, ja sam... Pekara ima brašna dosta. Ili zapravo, najgore pokušavam da fintiram da sad niko ne očekuje od mene da postanem neki narkobos, kad Biliš ono, međutim, krik... A ti si u stvari učitelj hemije u slobodno vreme. Kuba metna li ono? Hemiju baš nisam siguran da sam ikad znao, ali za 5 godina krik istražuje ono poreklo imovine. Jel prelazimo na filmove? Ja bih samo... Izvinite što sam te štrecala. Ja sam samo htela da kažem jednu seriju kratko. Ajde. Koju smo možda svi gledali, ali možda neki ljudi koji nas gledaju nisu. Ja sam počela iz početka da gledam Game of Thrones. Wow. Ja sam se psihički pripremala... Ne, čekaj, izvini, Dražić nije gledao. Pogledao sam prvu sezonu, molim vas. A, okej, dobro, dovoljno ti je to. Ti si dečko... To ti je najbolje, nemoj više. Ne, to uopšte nije isto. Razmišljam, ja sam počeo ponovno da gledam... Počeo sam ponovno da gledam Dark. Ima nečeg u tome kad se vratiš u nekoj seriji? Ima, da. Ali moraš da... Znači, ja sam dobro razmislila da li sam spremna da se posvetim. I boga mi, ja sam se posvetila. Znači, i to sam krenula zato što sam shvatila da je prerano da krenem sada Harry Potter filmove, jer to ide pre mnogo. Još si mala za to. To kad dobiješ decu, onda ćeš htela, ne htela morati da čitaš naglas decu. Ne, ja to gledam svake godine, nego još uvek rano, tek je novembar, treba da budu u decembru. A imaš kalendar kad se gleda Harry Potter? Tako je, zato što kao magija, nova godina. Ti baš imaš dosta vremena. Da, evo te, mogla bi da radiš nešto. Ti mi kažeš nešto, u dva dana si pogledao 6 epizoda serije. Ali holandski narkodiler, pa kako da odoliš? Znači, ja želim samo još jednom da kažem da je Game of Thrones jedna od najboljih serija ikada snimljenih. Ja je zaista obožavam. Ti si tako usamljena u tom mišljenju. To nema nikakve veze, ja sam i generalno usamljena žena. Pa vidi me kako mi je super. Prvi date, Game of Thrones, ko fuck. Tako da, zaista sada gledam nekako... Dokle si stigla? Sad sam na kraju četvrte sezone i... Čelje, kad si stigla? Odlično. Gledaš na ubrzano. Znači, prošla si Red Wedding. Da, jebote, kakva scena, sve ti jebem. Znači, želudac me zabolao, majke mi moje. Treća sezona, 9. epizoda. Spoiler. Čuo sam, ej, ljudi, ja sam čuo tamo ubijaju maltane sve likove. Sve. Ne znaš ko će preživi, ali samo do 5. Posle 5. epizode svi preživljaju. Kad je okej spoilovati? Nije posle 5. epizode. Misliš sezone? Ako postoji... 5. sezone, pardon. Ne, tebe niko ne sluša. Kad je okej spoilovati Game of Thrones, na primjer Red Wedding, ako pretpostavimo da ima ljudi koji nisu gledali. Znaš kad smo mi pričali o filmu... On je rekao, bukvalno ubiju sve. Pa generalno ubije i radi. Ja sam isto rekao da nisam gledao seriju, znači ja mogu da lupam bilo šta, ali u jednom smo podcastu pričali i spomenuli smo Dežurne krivci Kaiser Solze i onda je neko napisao komentarima da to jako nema smisla, kao spoilujete film, možda ga neko nije gledao, ali opet ako je prošao 30 plus godina, ili skoro 30, pa ja ne znam da se utvrdi. Možda to ima ono kao vraća se sve. Nova generacija sad to gleda. Možda bi ja sad mogu da pričam o Deer Hunteru ili o građaninu Kane-u. Možda. Znate šta mene nervira? Ali samo bez
ljudi mnogo pričaju o spoilovanju serija i kukaju po Twitteru i po Facebooku. Dobre. Niko ne kuka i ja bih da pokrenem tu temu na spoilovanje Pottere. Ja to jako mrzim, moram da kažem, jeste, ja sam... A gde vidiš spoilova? Vidim na Twitteru. Neko napiše... O, što je Pera Pokido uzeo, ovo dvoje što je ispalo. Znači, ja to gledam s Jasminom sa par dana zakašnjenja povremeno i jako me nervira kada ja znam da će ovaj drugi lik iz Kruševca da uzme 236.000. Drago mi da si pomenuo tu temu, pošto ja sam isto nedavno otkrila da me strašno uzbuđuje gledanje kvizova na televiziji. Kvizovi su super. Ali ja ga naređam, ja krenem slagali pa Potteru, pa sam našla milionera. Evo, vratiš posle ponovo da znaš sve odgovore, kao? Ne, naravno, milionera ovo. I otkrila sam... Možda treba javiti produkcijeva da su uboli, kao konačno našli su format koji radi. Da, ja stvarno volim da gledam kvizu. Ja, mislim da znaju. Ja bih apelom da barem... Jel pričaš televizorom? Da... Daješ odgovore, kao dereš se, kažeš. Pa gledam se Jasminom, pa mi pričamo, mislim, ono, ali ja bih da apelujem da 7 dana barem, ono, da utvrdimo, da znači ako je Pottera ponedeljkom, da do sledećeg ponedeljka ćutimo, a ne da ja već u ponedeljak uveče znam koja je tragač, da li je Milica ili ovaj drugi lik tragač i ko je pobedio. A reci mi, jel Jasmina isto ima problem, Maša ima problem, gledamo i mi to zajedno, ima problem zato što ovi, kako se zovu, tragači, često ženama popuštaju, kao ti si žena, ergo verovatno ne znaš ništa, tako da ću ti dati malo lufta. I daju joj veću cifru. Ja, uvek viš, tako. Nismo možda oni namerno igraju na to. Pošto ste dama, ergo, glupa, malo ću da ti dam ovaj popust. Ja bih volao se tvoja Maša privi potruje se posvađa sa tragačem. Ma kome bre ti daješ veliku cifru? Ma dođi bro, majmune. Pa bilo bi to. Ja sam kroz mogu da... prvom krugu. I, žao mi ko ne znam Mašu, ja zamišljam jedan kroz jedan da bi to uradila. I ovaj, još jedna stvar, a to je da se jako nervira kada takmičar izabere nižu sumu, a bude mu ponuđeno bilo šta, znači nema veze. Svi su sisice koji ne prihvate. Ne. Da, ti, kad dođeš tu, imaš šansu, treba da uradiš nešto, ti promeni život ili barem nešto, a ne da, da. Ovo kao uzmeš. Meni je najbolje. Dođe lik, kaže, došao sam da se igramo samo. Ja ću ovu nižu sumu jer želim što duže da se igram. Pa što radiš? Idi u parkić pa se igra i bre. Da. Razumi ljude. Niko nije došao tu da on što, ne gledamo mi da bi on što duže ostao tu. Gledamo da bi uzeo veću cifru. Ti želiš krv, ti želiš krv. Pa, ti želiš red wedding. Pa meni ja sam, ja gledam to da bi se igrao. Ja potpuno poštujem posebno o milioneru te taktike koje ćemo sada, kako se zove, ne, pomoć da iskore. Ne, u redu je da ustaneš o milioneru kad vidiš da ne znaš odgovor na pitanje i nemaš pomoć, recimo, i kažeš ćao, uzit ću ove pare. Rizikuješ ali, brate, na 10. Ali ako rizikuješ, ako znaš, recimo, imaš pomoć, rizikuj, brate, uzmi, idi na milion. Zašto si tu? Nisi tu došao da uzmeš? A meni je u Potteri uvek najsmešniji, najbesmisleniji onaj dijalog kad ga savjetuju i ovi ekipe, šta da radi. I svi kažu jedno te isto. Deluje da znaš, mi ono, mislim da možeš da ideš na veću sumu, ali opet trebaš nam, potreban si nam ovde, to, možda je srednja i onda baš. To su fudbaleri. Ajmo sledeći. Pa mi smo s tebe, ali ja mislim srednja. To nema nikakve logike. Zašto im je potreban ako misle da je glup? I idi na srednju, potreban si nam tako glupo ovde. I kako dele one te pare? Ako smo ti ostali sami i ja odgovorim na 15 pitanja, ti na 2, da li delimo 50-50 ili kao... To se oni dogovore posle, ne vjerujem da... A šta ako neko zajebe? Ko ne, ne, 50-50, ako liče znao si jedan odgovor. Pa ne, njemu daju tipa 50 evra, evo ti kao, bio si tu, bio si nam potreban ovde, a, evo ti. Treba da razotkrijemo kako to funkcioniše. Treba da razotkrijemo kako funkcioniše. A oni se to više... posle dogovore, bre, ispod stola sve, pa šta, ne moramo mi sve da znamo. Mene više nervira ovi trgači. Dobro. Što mnogo sve znaju. Brate, kom neka mašina jebate, pa mogli su i nekog robota da stave gore. Pa zato su ih unajmili, to su freaks of nature. Pa, preveliki, mislim, svaka vam čast, ljudi, ja stvarno, ne, ono, sve znaju, brate, ja baš frustrirao, pa znam sam dobro, ne kaži nešto da ne znaš, jebote. To su ljudi koji... Posebno ona Milica, svaka je čast. Pa dobro, ali... To je kao da igraš, ne znam, protiv Manchester City i kako ovi ljudi igraju futbol. Oni lik oni pa znam, brate, ali ne dovedeš Manchester City na Radnički iz Kragujevca, mislim, nije... Dovedeš i ove same ljude, da. To bi bio dobar kviz. Radnički iz Niša ima šansu jedne nelje da igra protiv Manchestera. Manchester je uvek tu. Iz Kragujevca je isto. Šta sam rekao? I onda ovi savjetuje sa igrače, pa
trebaš nam ovde, znači idi na srednji start, nemoj da ostaneš bez noge. Da, na kraju i radnički i ne znam nija koji još timovi svi protiv Manchestera igraju. To ovo je bila jedna utakmica koja, gde protivnik zna da je lopta okrugla. Preporučio bi svima, sjajno smo se igrali, hvala produkciji. Ja bih želeo što duže da se igram. Da bi lomeno odmuda. Da, tako da to je bila mala digresija, čisto da se vratimo, nemojte da spoilujete Potteru. Okej, okej, idemo na filmove. A mislim da ćeš kažeš još nešto o Game of Thrones. Idemo na ne, samo da kažem da je serija genijalna, počnite da gledate. Drugi put je nekako još značajnije zato što primećujete neke stvari koje pre niste jer ste gledali onako u zbunu i u strahu šta će da se desi, a sad nekako smireno, opet sekiracija malo, gledam i primećujem neke stvari koje pre nisam. I vari se, na primjer... I pročitajte na Driniću prije, super je knjiga. E, sad sam to teo da kažem. Stalno nam ljudi kažu, mislim stalno, neki put nam kažu kao što ne preporučite neku staru seriju, meni je jako čudno da preporučim staru, ne znam zašto. I sad imam utisak kao da si došla iz 2008. i pričaš ovo sad. U prvi podcast koji postoji na svetu. Ne, bez uvreda, ja volim Game of Thrones. Ne. Nego, to zbog frizure hoćeš. Ja sam gledao tri puta celo seriju. Bravo, ja meni sam... I ti imaš dosta vremena, ovdje si imao dosta vremena, moram da primjeti. Odrašiću, ne priču gluposti, ti ćeš 56, ono... I nemanje sna. Ne, nemam ništa protiv što si ovo rekla, nego mi samo kažem da mi je jako, meni bi bilo čudno, ne mogu nikako da se natiram da preporučim staru seriju, znaš, kao... Mislim da to treba da, izvinite Peki, ali mislim da to treba s vremena na vreme to da radimo, zato što postoji jedna posebna draž koju daje rewatching ono, nekih serija koje voliš, a to je neka ušuškanost i sigurnost. Ne znam, kao Office kad krenem da gledam ili Silicon Valley ili Big Bang Theory, znači ja ulazim u to i... Ma to mi je skroz okej, ali ne mogu da preporučujem ljudima da gledaju ponovo nešto što su već gledali. Peki Blinders. Ja bih voleo da... Možemo. Ne, voleo bih... Ako neko nije gledao Game of Thrones, pa ti mu kažeš sada šta čeka. Ne, Silicon Valley moraš da gledaš više puta, ja ne znam kako da, jer propustiš, toliko se smeješ da propustiš milion fora koje su sporedne. Ne mogu to da tražim od ljudi, znači već su izgubili 100 sati svog života. Ne mogu. I sad kao, ajde ponovo izgubi 100 sati života. A ovako? Ali čoveče, razumeš da će dobiti nešto. Znači, kao što ja svaki put, svake godine dobijem nešto dok gledam Harry Pottera. Znači, oplemeni mi se duša nekako. Što više pričaš o tome, sve manje, verujem. I mene manje ubeđuješ. Ja sam imao ideju kad ja... Naročito Harry Pottera. Ja sam rekao, kad odem u penziju, gledat će ponovo ceo Breaking Bad, ali sam shvatio da imam jako velike planove kad odem u penziju. Ljudi, živim, ja hoću masu knjiga da ponovno pročitam. Knjiga, šta god. Da, ti baš mnogo čitam. Inače, ja nisam ogledao zadnju sezonu Breaking Bad uopšte. Stvarno. Ne želim da živim u svetu gde je Breaking Bad završen. Ali jest. Ali jest. Kako je rekao, kao mala beba. Ali jest. Dobro, prelazimo na filmove. Ajde. Filmovi. Ljudi, odgledao sam i film. Znači, ne možete da verujete. Ti baš imaš dosta vremena. Da. Imam baš dosta vremena. Znači, ne znam kako ti, čoveče, koji trčiš 67 maratona godišnje, možeš nama da kažeš da imam dosta vremena. Pa zato nemam vremena da gledam tolike serije trčim. Ne, u nekom trenutku... A postoji mogućnost da gledaš dok trčiš? Ne, probao sam da čitam, da slušam audio knjige. To ne, audio knjige sam probao, čak i to ne mogu da se fokusiram. Podcaste mogu, u stvari dok trčim maraton ništa ne slušam, ali kad na treningu trčim, volim da slušam muziku ili podcaste. Čak sam imao neke vaše podcaste slušao, pričat ćemo i o tome, ali da gledam seriju ne. Kako to je ovde, da ti se projektuje na naočar? Ama ljudi, trči čovek. Ja samo gledam dok vozim serije. On trči kroz nepoznate gradove, on mora da vidi kuda ide. Nije samo to, i kad trčiš po Beogradu imaš dosta rupa i dosta iznenađenja na putu, tako da baš moraš da si jako fokusiran gde gaziš. Ne mogu da verujem kako to može. Ali to će smisliti u nekom trenutku. E, ali znaš kako može, smislila sam. Na sočivima. Na traci, bre. Na traci? Ja, pa ne znam. Znate da nisam nikad u životu jedan metar nisam istrčao na traci nikad u životu. Ja sam brzi hodila. Ništa nisi propustio. Baš sam bila dobro. Upravo zato i nisam trčao nikad. Ništa nisi propustio. A što, šta je, zašto ne, mislim nisam probao. Nisam probao ni trčanje uopšteno, ali zanimam. Pa ne, trčim napolju, gledam stvari oko sebe. Ne, traka je nešto najdosadnije na sve. Nisi fokusiran na rupe.
Pa dobro, gledaš i rupe, ali perifernim vidom vidiš neku kuću, neko drvo. Ovako da sam u teretani, ne baš. Ja ali gledaš da, seriju na ekranu ispred. Ne slažem se kompletno, ja sam trenirala na toj traci, ono brzo, brzo hodanje. Slušala si muziku? I nekako se fokusiraš na neke druge stvari, ja sam tad gledala u bazenu neke ljude i onako odeš, jer znaš, ne moraš da razmišljaš o ovome, sem da treba da se koncentrišeš da što duže to radiš i da povećavaš. Nemoj da se smeješ, ne, razmišljam da si u bazenu i vidiš tebe, tako gledaš ga onako na traci, kao ono neki psihopata, gledaš jednu osobu sve vreme u bazenu. Da, ali razmišljam o nekim drugim stvarima, daj ti mogućnost da se fokusiraš potpuno nekako meditativno. Što čovjek u bazenu totalno vidi odmah da razmišljaš. A jeste, baš će on ovako da gleda i da vidi mene onda zgore, molim. Ne daje ti mogućnost, nego nemaš izbora. Znači, tera te da se fokusiraš, nije isto. Tako je, tako da mi se sviđa ovo ti odlači. Moj savjet je, ko želi da trči, trči napolju. Jedino ako je veliko zagađenje, onda da vidite u tom slučaju. Da se preselite. Onda u zagušt... onda odete u Holandiju i budete narkobos. Socijalni slučaj. Film, ljudi, znači ovako, film. Taj film ja viđam na Netflixu, ne znam ja koliko godina, ne znam iz koje godine je film, igra Liam Neeson. Mm-hmm. Zove se Cold Pursuit. Si gledao? Ja, naravno. Cold Pursuit. I mene je, ja vidim cover. Vidim cover, vidim Liana Neesona sa puškom u nekoj... Verovatno najgori Liam u filmu. Je li neka osveta opet? Da, da. Osveta je. I ja sam znao da je osveta. I taj cover me odbio. Zato što sam zamislio da je to na nekoj, ne znam, nije Aljasci, ne znam, vidim neki sneg, on je neki ranger sa nekom puškom i kao u fazonu sam ovo neko sranje. I kliknem, ajde kao da vidim šta je. Ne, nije sranje. Nije sranje. Nisam rekao da je sranje, nego da je najgori Liam u filmu. A, izvini, molim te. Znači, film... Pa, znači, sranje. No, testimonial na filmu. Nije sranje, Viktor Marković, kao nije, kupljeno. On uopšte nije nikakav ranger u tom filmu, niti je neki ratni veteran, niti je bilo šta. Znači, on... I nema set of particular skills. Nema nikakav set, bukvalno, baš je ovo... Ima jedan particular skill, a to je da je on vozač grtalice. Grtalice. Da, grtalicu vozi. Jedan od boljih filmova vozačima grtalice. Kako se kaže grtačila, grtačila, jebote, dobila sam šlag sad. Kako se kaže čovek koji radi vozač na grtalice? A, vozač grtalice. Ne mora jedna reč da bude uvek. Grtaličila. To. Njih se dvoje pokvarili. Grtaličilac. Prekinite. Ali ovako je nekako i film. Ovako, znači, film je nekako vozite u neočekivanim pravcima. Šta je grtalica? Snowplower. Ono što razbacuje sneg da bi ti mogao da prođeš. Znači, dešava se film negde blizu Denvera, neki zimski neki gradić, koji je uvek jeli pun snega na nekim planinama i sad kao uvek on mora da vozi tu da bi razgrtao sneg. Okay. Uglavnom, zaplet. Njemu greškom ubiju sina. Mm-hmm. Mafijaši neki koji se bave švercom droge i on iz Holandije verovatno. Dakle drugi. I on u početku uopšte nema želju za osvetom. On je slomljen čovjek na ilici. Na grtelici. Na Tebi ta reč jako zabavna. Samo traži šansu da kažeš. Zvuči jako moćno, ima tu zvučnost. Kako ste me provalili? Ne, počinje potpuno netipično za film sa Liamom Neesonom, a on u početku nema želju za osvetom. Tek kad sazna da mu je sin zapravo greškom ubijen i da mu je uopšte ubijen sin, on dobija tu neku želju, ali ne zna kako. A što on prvo misli da je sin umro? A on misli, zato što su mafijaši namestili tako da je sin overdozirao, mm-hmm. On se nije drogirao nikad, nego u autopsiji mu to piše, niko ne istražuje slučaj, narkoman, bla bla bla, ćao, zdravo. I tu bi se i završilo da on slučajno ne otkrije, jeli, da mu je sin ubijen zapravo i tu kreće on na misiju. Međutim, likovi u filmu su svi urađeni jako dobro, svaki ima neku svoju mini priču, i zapravo je komedija na kraju, ni uopšte nije akcioni film, jer on nije akcioni junak, on ne zna ništa da radi, samo da vozi grtalicu i ima samo tu želju, eto, da se osveti, a to mu je u stvari umjesto terapije, ta osveta, mislim... Prepisao mu doktor ili? Pa ne, nego kao on je to shvatio da mu je to jedino što mu je ostalo. Ima jednog psihijatra na koleđu koji je priučen psihijatra. Jedino što mu je ostalo da radi u životu je da se bivši sveti. Bivši drugar iz srednje škole. Dosta zanimljiva poruka, znači ne morate ići na terapiju, ovo samo sam se ja izmislio, ovo sam ja izmislio, nigde se to ne kaže, ali se čita iz filma, znači on nema nikakvu drugu svrhu u životu, žena isto je potpuno prsla, ostavila ga i sad on nema bukvalno ništa šta da radi, samo da sruši tu jeli, mafijašku piramidu. Grtalicom. Grtalicom? Hvala što si rekao, znači... Da.
I a, sad je... Žive u iglou ta mafija. Piramida, da. Pa zapravo... Čekaj. Ne, zapravo, glavni mafijaš je jako dobro napisan lik u smislu da je bizaran je. On je kao neki japi u odelu i vodi računa o ishrani, vodi računa, ima te new age bullshite sve koje primenjuje, odnosno maltretira sve svoje saradnike i tako dalje. I imaš i jednu bandu indijanaca koji se uključuju u nekom trenutku, pošto se tu dešava jeli, negde gde je njihov rezervat. I oni su isto dileri drogom, indijanci. Ali subvencionisani. Subvencionisani, da. Pa oni su, oni su od države. Oni su, da, da. Gospode Bože. U svakom slučaju, provalim ti ja na kraju da je taj film u stvari remake norveškog filma koji moram da pogledam sada. Pa sneg, brate. Sneg, da. Sve... Odmah. Grtalica, brate. Pa imaju u Americi snega. Kako se kaže grtalica na norveškom? Snowplower, već je rekao. Da je. Na norveškom. A, na norveškom. Grtal. Pa nije to mađarski. Ne znam, stvarno ne znam, zaboravio sam norveški. To je vjerojatno njima, prvo kažu mama, onda kažu grtalica. To je auto. Jeste prvo nauče da voze grtalicu, pa onda auto. Da, oni imaju 50 reči za grtalicu. Posebna grtalica za posebno vrsto snega. Tako je. Ops. U posebno doba godine. Vragu, ne ide mi na ovoj sneg ova grtalica. Znam kako se kaže sneg. Sne. Pa možda nešto grcnu. Slušajte, istražio sam, nisam još pogledao norveški film, ali moram da ga pogledam, zove se Kraft Idioten. Zašto sad Kraft Idioten? Pa ne, nisam siguran. Na engleski su ga preveli potpuno nešto drugačije. Šta znači Kraft Idioten? U filmu, Kraft Idioten znači... Napravljen idiot. Ne. Kod nas kao, bi to bi opet cupao u krevetu prevedeno. Neka uvreda, neki idiot, ne znam. Jaki, snažni idiot. Ako želite norveški kao ovaj čovjek, upišite školu norveškog, pa to vam je neki idiot. Prestani da ponižavaš svoje prijatelje. Pošto Kraft je zanat, umešan nešto je idiot. Zanat, da. Znači, mnogo je dobar idiot. Samo je za to dobar, samo je za grtanje. Za idiotir, za grtanje, da. Grtanje, okej. Okay. U filmu norveško... Slušam te, pratim te. Nisu indijanci banda, nego je srpska mafija. Voj! Srpska mafija. A ti si to čitao, nisi gledao? Čitao sam na Wikipediji. U Norveškoj? Glavnog, glavnog lika, glavnog mafijaša srpskog igra Bruno Ganc. Okay. Uh-huh. A jedan od mafijaša je naš proslavljeni ovaj glumac Sergej Trifunović. Znači, to mora da se gleda. To mora da se gleda. On verovatno gine u prvoj sceni. On je nama, kad smo bili s njim u onoj emisiji, rekao, tebi baš rekao da je on malo učio norveški, da je snimao neka dva filma, očigledno. Jeste, to je jedan od njih je taj. Da. Znači, on zna kako se kaže grtalica na norveškom. On sigurno zna. Sigurno. Da, rekao mi je nekoliko rečenica na norveškom, perfektno. Uh-huh. Da. U svakom slučaju, jako zabavan film. Možda je kraj malo zbrzan, možda im je ponestalo trake. Ili snega. Ali jako veliko iznenađenje i samo nauk meni da klikćem na sve. Znači, nebitno... Životna lekcija, gledajte sve na Netflixu. Zato što me potpuno me odbio taj cover. Obično Netflix zna šta da mi servira. A ti gledaš neke ono ocene, IMDb, Rotten Tomato, nešto? Ne. Ja baš gledam opis na Netflixu i kao... No, ja baš gledam, jer nekako ako vidim... Ali svi filmovi, osim onih najepskih, na kraju se normalizuju između 6 i 7. Ne možda znaš. Pa da, ako vidim da je ocena 5,2, kapiram da je velika šansa da mi se neće zapasti. Za serije to funkcioniše, znači ako je serija ispod 7,5, onda je... No. Ja za filmove, ako jurim da gledam dobro, gledam to šta je bilo, ne znam, Cannes, Venecija, Berlin... Pa ne, ali ako hoćeš tako da gledaš šta je... Nagrada žirija. Festival nitratnog filma. Pa ne, ali ako hoćeš da gledaš neki kao film, onda gledaš na to, po tom principu, a ovo... I onda sam ja elitista. Ne. Što znam kako. Pa kako ćeš ikad odgledati neki film sa Liamom Neesonom? On nikad nije bilo sve što Schillerovom listu. Ali hoću samo da kažem da masa filmova koja ima lošu ocenu zapravo budu dobri filmovi. Naravno. I zato ne uzimam to kao... Naravno, ali ako imam kapacitet da pogledam dva filma u dve nedelje ili jedan film, dva, tri filma mesečno, neću da gledam neko potpuno sranje, da barem pogledam neki korektan film. Velika, znači, preporuka za Cold Pursuit. I jedva čekam da gledam Kraft Idioten. I grtanje. Da, i grtanje, naravno. Okay. Super. Eto. A pazi, počinje grubo i onda ti praktično pređe preko... A čekaj, ti si gledao film isto?
Ne, ne, nego reč, grta lice. Znači, nažalno, a i završi sa nežnim lice. Zbog toga grta je fascin, lica. Grta lice. Grta lice. No, grta lice. Grta lice. Dobro, da pređemo sa grta lice na film koji je Dejan gledao. E, meni je, ono, kad sam završio Ašera, iskočio film i morao sam da gledam, jer je film koji sam gledao pre, ne znam koliko, 15 godina. Znači, stari je film, s početka 2000-ih, ja mislim, igraju Paul Bettany i Dennis Quaid i još plejada talentovanih glumaca kojima ne znam imena. U pitanju je film Legend. Znači, u pitanju je opet jedna nadnaravna priča. U ovom slučaju je u principu film, takozvani film opsade, jel da? Znači, imaš gomilu junaka koje pratiš, koji su nekako došli na jedno mesto i okruženi su u većini slučajeva zombijima, ali sada nije to slučaj. Znači, ovde je kao biblijska priča. Kao jagoda u supermarketu. I tu ima neka opsada u supermarketu. Da, ali, da, i obično se dešava u supermarketu, ali ovde se dešava na nekoj benzinskoj pumpi u nedođi nekoj na srednjem zapadu u Americi, gde Dennis Quaid sa svojim blagosporim sinom drži pumpu i ima jednu trudnu konobaricu, što je bitno za priču. Paul Bettany igra Mihajla Anđela, znači onog glavnog anđela vojskovođu, koji se spušta na zemlju da bi zaštitio čovečanstvo, a zaštitiš čovečanstvo tako što ne dopustiš da ta beba koja treba da se rodi pogine. Znači, ne smije da je ubiju, jer ta beba kad se rodi, u stvari je ono, kao, vraća se odnos između Boga i ljudi, kao njihovih stvorenja. A inače, umeđu vremenu, Bog je ono kao dozlogradilo sve, ali nije hteo, ono, dosadno mu je opet da šalje poplavu, nego je sad poslao armiju anđela da uništi čovečanstvo. A kako uništavaju anđeli? Tako što te preko zubima. Ja. Pa koliko ih ima je? Ne, pazi, i u samom filmu anđelo ima više od demona. A znaš koliko ima ljudi? I demoni su samo anđeli, samo pali. Anđeli napadaju samo tu pumpu ili napadaju sve, pa mi pratimo priču oko pumpe? Ne, dolaze na tu pumpu zbog bebe. Uh-huh. Jer to je kao skraćenica da jednostavno nema nikakve šanse da se čovečanstvo... Dete Sarah Connor. Znači, tako je. Znači, oni su neke već gradove pouništavali i u principu se ta armija anđela koji su pouzimali čovječje obličje, jer nije u pitanju Armagedon, pa sad ono, celestijalne armije se sukobljavaju. Nego ono, tajno ubijaju. Nego su u obliku ljudi, ali imaju sposobnosti nadnaravne, znači ono, jedan se sav izduži, može da hoda po plafonu, drugi ovako, onako, znači svašta nešto ima, dok naši ljudi, koji su na benzinskoj pumpi, imaju gomiletinu oružja i Mihajla, jel? Mm-hmm. Mihajla koji je sebi odsekao krila da bi mogao da pomogne ljudima, inače ne bi mogao, valjda to je znak, možda ga to drži prikovanog ka Božjoj volji i da bi se od Božje volje odstranio, odsekao je sebi krila i to je Paul Bettany, jel da? I u principu je jako zabavan film, jer mene jako zabavljaju sve te opsadni filmovi. A ja sam mislio da voliš to sa anđelima i to, biblijski. Ne, pa za razliku, pa mislim, ono, okej je da malo odšetaš od zombija i te vrste apokalipse, nego bande koje nego recimo da pričamo o izvornoj apokalipsi, ono gde je na reči nastala, jel da, znači kraj sveta i ove... Na norveškom Ragnarok. I naravno Ragnarok, tako je. Kako se zove ta reč? Ragnarok. Ragnarok. Da, lako se pamti. Pa i u Avengersima je ima. A nije on gledao nijedan film sa superherojima. Prestani da me preslišavaš te tvoje SF-ove horore. Da, izvini, Muhareme Bazdulju, nisam te prepoznao. To sam ja, ošišao sam se. Neka mu je neko rekao. Dobro, u svakom slučaju anđeli napadaju, ovi se brane na pumpi kao u filmu Maximum Overdrive. Bravo. Da, podsjeća malo, a? Meni je to omiljeni film kad sam bio mali. Podsjeća malo. Mene postila opsada bila je knjiga Stephena Kinga, da li se zove The Mist, Magla, gde isto je na pumpi se dešava i tu neko je... Nije na pumpi, ceo grad je. To kad mašine polude. Ja mislim da je na pumpi baš, ili ne, supermarketu nekom pomešao sam. A, ti misliš na Maximum Overdrive? Maximum Overdrive. Mist je kada ostrvo, kad mašine i kamioni polude. Ok, davno sam čitao, ali dobro. Nije prvi film ili prva knjiga tog tipa. Ali sam, mislim,
film, toliko ih ima da je nastao praktično subžanr ovaj, filmovi opsade, znači ili si u supermarketu, ili si u shopping mallu, ili si na benzinskoj pumpi. Ili u tunelu kao Lepim selima. Ili u tunelu, da. I ja, ne, underground ih niko ne napada. Da. Samo su prosto ludi, da. Samo su ludi od sebe, da. I u principu ja mnogo volim te filmove zbog praktično jednog trenutka u tom filmu, a to je kada oni u stvari spoznaju šta se dešava. To nešto što se dešava je totalno van svakog, svake mogućnosti da to prepoznaš kao nešto normalno i realno, jel da? Ali moraš to da prihvatiš jer nijedno drugo objašnjenje ne postoji. I ti imaš taj jedan deo filma, ok, na samom početku znaš jer upoznajemo Mihajla i ono odseca sebi, znači znaš da će biti nešto vezano za to i ima to nekih njegovih razgovora sa demonima drugim, koji ga pitaju ono kao, o čem se radi, šta ćeš ti sa njima, ti si sa nama, znaš, ne, ja verujem u to. A je li film malkice zagrebe neko kao dubinu i neko prispitivanje ili neka ono lagana priča? Pa u principu ono kao film je We're All Fucked, ali ajde bar da se zabavimo oko toga, znaš, ne ulazi u neku filozofiju toga, recimo šta bi moglo biti rešenje ili kako mi da se izmojimo ili zašto je Bog ljut na nas, što naravno ima različiti likovi zavisno od svojih uglova gledanja na svet, daju neke svoje rešenja i svoje, ovaj, neću sad ulaziti, jer to je bitan deo razvoja ličnosti u samom filmu i onda praktično prema tome znaš i kako će da reaguju u kojoj situaciji. Ali build-up prema tom trenutku kada oni spoznaju je jako bitan jer se svi bave nekim svojim malim problemima ljudskim, razumiješ? I tu onda vidiš koliko je sve to beznačajno kad se sruči armija anđela na tebe. sad ti možda zameniš tu metaforu bilo čim što je zaista bitno u životu ili na planeti ili šta već. I onda, znaš, imaš tih nekoliko priča koje se sve na kraju sudaraju na toj benzinskoj pumpi, pa imaš jednog crnaca koji od nečega, naravno, beži pošto je crnaca pištoljem, ali vidimo da to nije ono što bismo očekivali jer smo rasisti i stereotipni belci, evropljani i šta već, jel? Onda imaš Denisa Quaida koji deluje kao da je onako malo jednostavan čovek, seljak, jel da, koji živi tu, ali vidiš da iza toga ima nešto i sve se to na kraju odražava u samoj borbi protiv te armije koja dolazi. I ako su anđeli, jel da, jednostavno ne pregaze sve živo, nego eto u obliku ljudi pokušavaju da dođu do te bebe. To je njihov glavni cilj. Nemar oni ni za što drugo u principu. Oni hoće bebu. Čekaj, a beba je s roditeljima tu? Beba je u stomaku. U stomaku. A, nije se još rodila. Dobro, ok. Samim tim je malo lakše zaštititi, jer ono može da se kreće isto toliko brzo koliko i majka. Da, da. Pa zavisi koje je mesec, ako devet je ne može mnogo brzo. Dobar trenutak, sad će bude spojila, ali šta, ima takvih trenutaka dosta, pa eto, jedan da ukrademo. Kad je Mihajlo ispričao sve i kad su ovi konačno skontali da to jeste tako, a način na koji su skontali je veoma živopisan, pitali su je, ok, u kom si mesecu, kad treba da rodiš, kao ja sam u osmom mesecu, i onda je bilo ono, fuck, mi ćemo mesec dana da budemo ovde na pumpi, znaš, dok se... Ne, i onda Mihajlo kaže, kao, bit će to rad. Izazvaćemo porođajima. Bit će to rad, da. Osjeća. da. Mihajlo je akušer. Da. Pa ne znam, možda je, ali... Nijedan ga tvoj komentar nije veliko razočarao. Baš ima taj poraz u očima. Da, to. Ne, Mihajlo je u fazonu... Nemam odgovor. Dete mora da bude škorpija. Mihajlo u fazonu, nisam doktor, ali pogledat ću. Da. Ba šta on zna, on i nema genitali. Jeste. Nema neki ili. Hajlo, nema genitali. Pa nema aranđela. Anđeli, brate. Pa kakva je veza, anđeli, pa anđeli imaju dušu. Mislim, pa dušu, ali ne pričamo o duši. Duša pričamo. Nije ginekološka stvar. Je. Pa ne, nego kontala sam, brate, anđeli su imaju, oni mogu da se... Oni zbog da toga radi. Zavidi da. Ljudima i zato postaju kao, demoni. Kao, deluješ da imaš baš veliku dušu. oni bi propali sex education, ništa ne bi imali da radi. Dođeš na snimanje porniče kao, da, ali imam moja veliku duša, dušu. Moja duša je 3 cm, ne znam da znate, ali... Dobro, ja bi naučili smo nešto novo. Da, i u svakom slučaju
Preporučujem film zato što u principu, ok, ima horor elemenata, jer naravno imaš gomilu anđela za koje bi rekao da su demone, jer se isto ponašaju, u principu to je ista sorta. I anđeli i demoni su oni samo izvršavaju naređenje. Drugačija naređenja i ovi su ono malo smrdljivi i muve se skupljaju oko njih, čisto da ovaj, eto, možda razlikuješ. Da ih razlikuješ, da. Da. A ovaj... I u tom smislu baš preporučen film, jer ako volite, znači akcioni horor, nije previše strašan. A ima li komedije ili nema komedije? Ima, naravno. Mm-hmm. Znači ima ovako, sve žanrove. Ono što nisam siguran jeste da li je namerno komičan, ali nije bitno jer se smeješ svakako, razumiješ. Mm-hmm. Znači u nekim situacijama stvarno, jer pretalentovani su glumci da ne iznesu ovaj materijal. A je li tog filma ima na nekim streaming servisima ili mora da se predi? Netflix isto, ono, bukvalno kad sam završio Ašera, to mi iskočilo kao, aha, ti voliš ove bizarne horore, evo ti ovo. Ume Netflix nekad lepo da ubode, ali nekad kako maše? Ume, ne, ja kažem, samo da promene te kavere, da bi ja znao da kliknem. Da, ovde imaš Paul Bettany sa ovaj, anđelskim krilima. Ne, kliknuću, ubedio si me, kliknuću. Okay. Opisujemo thumbnailove sa Netflixa, prepričavamo. Ne, jako je bitno, znaš, ovaj film što sam, o kojem sam ja pričao, mi je tako kao... Ali ti si rekao baš u podcastu pre nedavno kako si provalio da Netflix, kada ne klikneš na thumbnail nekog filma ili serije, da ti oni onda promene. Da, i očigledno... Tako da ovo što je Dan video, možda ti nećeš videti. Da, ti ćeš možda vidiš trudnjaču. Dobro, okej. Okay. Da, šta si ti gledala iz saveta? Ja sam gledala jedan western dokumentarac, šalim se, dokumentarac na slobodnoj zoni. Western? Zezam se, zato što su pričali o tome kasnije, objasnit ću. U pitanju je film koji se zove Flašaroši, dobio je nagradu na slobodnoj zoni. Uh-huh. I mi izlazimo, na primer, 13. sa našim podcastom, do 15. imate fore da pogledate film, bit će i u Parobrodu, mislim da će biti u Cineplexu, pogledajte na slobodnoj zoni ili Bottleman na Instagramu, ima tačno šta piše, gde sve možete pogledati. Mislim da je stvarno dobar film i da, dobije i nagradu na kraju dana, pa je to nekako potvrdio, dobije Srce Sarajeva. Što ga ne puste u bioskope? Pustili su ga. Pa da, ali masovno, znaš. Pa nego ko imate fore do 15. Pa masovno je... A to se pravi hype onda, mislim da je to bolje. To je kao za izložba, kad znaš da je izložba naravno 4 mjeseca, na kraju ne odeš, ima vremena, kad znaš da ješ 4 dana, ajde požurimo. Evo, znači, Dvorana kulturnog centra, Cineplex Ušće, MTS Dvorana, Ustanova kulture dobro. Parobrod i Art bioskop Kolarac. Dobro. Je ti to dovoljno bioskop? Jeste, to mi je dovoljno. Od nekad devetog... je rekla samo Parobrod, je u fazonu, pa čekaj malo. Da, a i to slobodna zona zvuči onako. Znači, Vinča je, mesto radnje je Vinča, jedna od najvećih deponija u Evropi, koja se nalazi pored arheološkog nalazišta, kao što znate. Tu pratimo u početku priče različitih ljudi koji skupljaju flaše na toj deponiji. Međutim, ubrzo se istakne jedan lik kao glavni, on se zove Jani Boc, i on se tu nekako borio da postane, kako oni to zovu, grupovođa. Znači svaka grupa muškaraca koji sakupljaju te plastične flaše i kasnije ih prodaju, ima svog kao grupovođu. Uh-huh. I tu onako, mislim, zanimljiva je radnja, naravno... Team leader, jeste. Na srpskom. Međutim, film je neverovatno snimljen, znači to su takvi kadrovi impozantni, ogromnog ništavila od đubreta, sa svi tim pticama koje tako nadleću i to nebo, ja sam stvarno ono kao neka... Apokalipsa. Ne apokalipsa, bukvalno kao poezija jebena od kadra. Majke mi moje, stvarno neverovatno kako izgleda i svaka čast ovom... Padneš malo u depresiju kad shvatiš šta je tu nedaleko od mesta gde živiš, kolika deponija. Apsolutno. I to se nalazi na mestu odakle potičemo svi mi Srbi. Tako je. Najstariji narod na svetu. Ima tih kao intermece između... film se sastoji od nekoliko delova i tačno imaš te neke kao ispise koje ti kažu i na vrlo zanimljiv način kako opisuju sve uz citate tih nekih grupovođa. Što tim grupama preti, to je njihovoj profesiji, poslu, preti kraj, zato što dolazi industrializacija. Dakle, postoji projekat
po kojem će se otpad u Vinči obrađivati na drugačiji način uz pomoć mašina, tih nekih traka i tako dalje. Gentrifikovat će i deponiju. I tu oni neće imati šta da rade. Mm-hmm. Pritom, znači, ti sve dok gledaš to, počinje film požarom koji je tamo nastao, gde čovjek govori ne smeš da ideš gore zato što možeš da upadneš, jer je to sada, to su... Grotlo. Da, to su, mislim, planine džubreta koje ti sad ne možeš da dođeš gore. Možeš da upadneš u živo džubre. Tako je. I opasno je užasno, zato što idu te mašine koje to sve melju, a oni sa strane... A čekaj, sam da pitam, ali je li to što će doći do te industrializacije, je li to dobro za nas, da, kao za ekologiju? Da, jel navijamo za to? Da, jel navijamo za ili protiv, jer meni... Ili jadni flašaš još ti pa spasaj. To je, jel to treba se identifikujemo sa njima, ili da kažem, ok, oni će naći drugi posao, morat će, ali barem će biti čisti vazduh. Pa ja sad stvarno ne znam šta će nam ta, kako bi rekla, industrializacija doneti, s obzirom na to da nije fokus bio na tome i da su upitni svi projekti koji se dešavaju, kako se dešavaju. Ako je već neko dopustio da se stvori jedna od najvećih deponija i ono, neko ko ugrožava direktno zdravlje građana i planete, mislim. Ali dok ti gledaš taj film, znači ti ne samo da vidiš koliko se on, u kakvim uslovima oni rade i koliko se oni muče, mislim, bore se, ali sama činjenica da ti gledaš koliko žive u tom u tom džubretu, šta oni udišu, kako oni, mislim, na uslovi... Da, to je opasno samo po sebi. Tako da živiš je. Tu, ne moraš uopšte da upadneš nigde, mislim. Ma da, sama činjenica, ti stojiš tu i skupljaš te flaše i ugrožavajuće za tvoje zdravlje, mislim, a da ne pričamo sad o ostalim stvarima i koliko su nezaštićeni, kakva zaštita na radu i ostale priče. I zaista nekako dirljivo sve napravljeno, ti poslednji kadrovi su takođe nekako kao neka ono... Ne znam, sve grupe su nekako zajedno snimljene i nasmejani su i vedri, kao da je, mislim, happy end, ali nije happy end. Mm-hmm. A to sad ti pitam, jel su te grupe neki rivali ili su kao kolege, poštuju se? Pa, sigurno postoji rivalitet, oni broje tu koliko je ko šta, ali... Da, ima rivaliteta, nisu sad oni kao svi najbolji ortaci i jedna porodica. Jani se zapravo i vrlo muči kroz sve to. Mislim, taj film je sniman tipa, ne znam, sedam godina. Sedam godina je sniman film. Znači, prvo posvećenost da toliko budeš na projektu i da snimaš u tim uslovima je ludilo. Način na koji je snimljeno, kadrovi neki su... Ja sam stvarno ovako, ono, zineš i gledaš, ne veruješ, stvarno je odlično snimljeno i pritom i svi ti nekako ljudi, ovaj glavni lik je čak i bio na premijeri u Beogradu, na Slobodnoj zoni, razbuca ta dobrota i prizemnost nekih ljudi i skromnost i neka, eto, samo dobrota. Koju sve manje i manje vidiš u ovom svetu alavosti para, građenja karijera, ludila, bla, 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 bla. I onda kao vidiš te ljudi u fazonu si jebote, ono, kako ljudi rade, u kakvim uslovima rade i koliko su ostali nekako... To ste ja te pitam, možda sam ti pitao, znači, jel ti nakon filma potresete priču o tim ljudima i njihovim sudbinama ili te više potresa ta deponija i to šta se dešava? Pa jedno i drugo, mislim, neodvojivo je. Ne možeš sad ti da gledaš samo jedno, da ne gledaš drugo. Mislim, sama činjenica da ta deponija postoji u takvoj količini i da je toliko napravilo problema je jedna linija, a sasvim druga linija je sad da ti gledaš te ljude koji zbog nemogućnosti da nađu možda neki drugi posao se bave time što sakupljaju flaše i onda ih nose na tu neku preradu, ono, prese i ostala sanja. Ali, znaš, nije uopšte, njihovi likovi uopšte nisu patetično postavljeni, ti njih, mislim, ne sažaljevaš ih, nisu oni sada, oni se bore u tome sve što rade, ovaj odustane pa se vrati, pa znaš, nije, ali... Mislim, sama činjenica da gledaš te ljude da rade u takvim uslovima, da udišu taj vazduh je ono, meni bila deprimirajuća, ali opet nekako ti ljudi su toliko imali, posebno sa tim kadrovima na kraju, toliko nekog srca i neke duše koju retko gde vidiš. Dobro. Da, ja sam video baš najavu, ali sam pomislio da nemam snage da gledam te film nekako, ali...
Možda si mu ubedila da ga pogleda. Pa ne mislim. Mislim, verujem da je sjajno snimljen, nego ta tematika, to je toliko meni strašno, sama ta deponija, a to još sad nisam ni znao opšte celu tu priču, koliko ima ljudi koji su tu svakodnevno. Mm. Da, ali nateraću se. Ja mislim da je zaista divno što je Nemanja upravo postigao to da od neke priče koja je a priori ono, teška, crna i sve ostalo, da ne bude fokus samo na to. Jer nisu ljudi tu samo da bih sad mi, o jadni, oni, vidi čime se bavim. Ne, nije. Tako da, eto, ja stvarno od srca preporučam ovaj film. Imate u bioskop, ostavit ćemo link gde sve ima i požurite u bioskop, imat ćete dva dana. A posle toga Dragan donese. A posle toga ćemo i imati Dragana da donese. Pa da, sigurno će se on emitovati još negde, ono, ne vjerujem da će da prestane 15. Ja ne mogu da garantujem, da. Želim da sad skrenem pažnju na ovo što znam gde ima, pa onda vaš. Cepajte. A ako gleda neko iz RTS-a, evo. Evo prilike. Evo prilike. Mm. E, a pazi, film u kojem ja pričam takođe se dešava delom u Vinči. Mm-hmm. Ovo je prvi podcast da imamo dva filma koji se dešavaju u Vinči. Dušo je film počinju u Vinči. I verovatno jedini. Verovatno, da. Gledao sam Bjelogrlićevoj posljednji film Lančana reakcija. Aha. I ja sam stvarno oduševljen. Ja stvarno baš oduševljen i baš sam onako dva dana bio pod utiskom tog filma. Nisam imao neka prevelika očekivanja. Nekako sam... Znao sam da je to neka teška priča, ovi su ozračeni, lečenje, to je u startu nešto što mene previše nije privlačilo. Još kad se vidio onaj trailer, nekako mi i trailer na momente delovao da će film skliznuti u neku patetiku, ima ta neka scena gde oni tako bolesni igraju i pevaju u bolnici, nasmeni. Ja sam pomislio, ja ovo je baš tanak ledo, valjda nije skliznut u neku patetiku, ali zapravo uopšte nije skliznut u patetiku, stvarno je ta, i ta scena gde oni pevaju i igraju u bolnici apsolutno jako dobro funkcioniše u kontekstu celog filma. I jako je dobro, mislim, to zaista i nije domaći film, nekako, ja mislim da je 70% filma na francuskom, ti dok ga gledaš i nemaš utisak kao ovaj neki domaći film. I mislim, sama priča je jako zanimljiva, ja sam isto tome malo znao. Ja ne znam tu priču, znam da je po istinitom događaju. Po istinitom događaju ima i knjiga Slučaj Vinča, mislim se tako zove Slučaj Vinča, Laguna je to sad ponovo objavila, a nedavno sam čuo da je postoje film iz 70-ih, da je ovo, ne znam da li je baš remake tog filma, ali da već postoji neki TV film, kao što smo imali mi oni TV film i o Oppenheimeru, ono pre Nolana. Tako da, ali nisam znao tu priču i priča je stvarno onako ludačka, da je Jugoslavija imala nuklearni program i da su išli ka tome da proizvedu atomsku bombu, je sad koliko su daleko došli, koliko su blizu bili, to je sad tema za novu debatu, ali u svakom slučaju jedan vođa tog projekta, koga Raša Bukvić glumi sjajno, je sa troje mladih fizičara bio u kontaktu i bili su ozračeni i oni su preko nekih udbaških veza bili poslati u Francusku da tamo probaju da ih spasu, jer ne bi mogli da budu spašeni ovde, a tamo je zapravo s njima je radio jedan lekar koji je maltene glavni lik u tom filmu, Francus, koji je tada na pacovima eksperimentisao transplantaciju koštane srži, što je tada se još uvek to nije radilo. I to je baš zanimljivo, mislim, nije sad neki spoiler, nego je zanimljivo to što ti na kraju filma vidiš da on nije dobio Nobelovu nagradu, iako je prva osoba koja je izvršila tu operaciju na ljudima, što je sad neka operacija koja ne znam koliko se godišnje ljudi spase baš zbog toga i ljudi koji boluju od leukemije. Troje, četvoro su bili prvi koji su... Oni su bili prvi, oni nisu imali predstavu u tom trenutku da li će oni preživjeti. Ne samo da li će oni preživjeti, nego da li će i donatori moći da prežive. Oni apsolutno, no, pacovi, svi eksperimenti se dešavalo da uginu i pacov koji daje koštanu srž i oni koji prima. I onda je on pretpostavljao da će ovde to uspeti i pritom, ajde, ako se kockaš samo sa životima ljudi koji umiru i koji nema izbora, da. Koji nema izbora, onda ti je vratno lakše, ali ovde ti moraš da ubediš nekog zdravog čoveka da rizikuješ da on njemu pomogne, a da pritom ti nemaš pojma da li će i on preživeti. Tako da je pa dobro, ne kažeš mu. Pa zapravo mu kažeš. Pa kako mu ne kažeš, zabiješ mu iglu u kičmu, jebate. Lakše je svima, lakše je svima. Lakše ne znati. Tako da je film jako dobro snimljen, jako je napet. Ja sam zaista onako na momente ne dišeš i onako sam na momente gledao sa suzama u očima. Tako ima neke divne, emotivne scene, ali opet kažem, nijednom momentu nije skliznu u patetiku.
I super i tu celu epohu nekako prikazuje to i to vreme i te neke odnose Jugoslavije i Francuske. Zanimljivo je bilo što je jako dobra dopuna za film i zato mi je drago što je Dejan došao. Postoji podcast koji je Dejan producirao, Historycast, gde je Slobodan Bubljević, koji je nedavno objavio knjigu, kako se beše zove knjiga? Alhemija bombe. Alhemija bombe. Koji je sjajan tajming našao, nisam učitao knjigu, ali on je na talasi filma Oppenheimer i ovog filma nekako kad su ljudi ponovo zainteresovani mnogo više nego možda ranije za celu tu tematiku, objavio tu knjigu i baš je gost u podcastu gde dosta lepo dopunjuje tu celu priču šta se zapravo sve tu dešavalo, što film zagrebe i neke naučnike, Pavla Savića, koga sjajno glumi Mika Emanuelović u jednoj sceni, pa onda on malo tu konkretnije priča o njegovom životu, ali ono što je recimo meni bilo zanimljivo, baš dok sam gledao film sam pomislio i baš mi dobar odgovor daje Bubnjević u tom podcastu, baš sam pomislio, ali moguće da su ovu dečurliju poslali, jer ti kao imaš najvažniji eksperiment, vrlo rizičan eksperiment i ti imaš nekog profesora od koji je u nekim 30-40 godinama i troje klinaca od 22-23 godine, film je počinje tako što neko njih diplomira. I onda to super objasnio, to uopšte nisam znao koliko su prirodne nauke bile deficitarne između dva rata i koliko smo mi posle rata 45-50 imali ekstremno malo fizičara, pogotovo fizičara doktora nauke. I da prosto onda kreće veliko interesovanje za razvoj prirodnih nauka, država to jako mnogo ulaže, ljudi to mnogo upisuju, da smo mi za 10 godina nešto ekstremno napredovali, dobili jako mnogo fizičara, doktora nauke, ali da ti zaista nisi imao ljudstvo, da si ti morao na početku tog projekta da bukvalno angažuješ neke klince koji su juče diplomirali. Tako da film sam po sebi je jako, jako, jako dobar, baš nisam, znao sam da će mi se dopasti, ali nisam imao tolika baš očekivanja, ali sjajno uz taj film pogledati ovaj podcast, jer tačno neke malo ti da širi kontekst i malo ti zaokruži čitavu tu priču. Ali bolje mislim posle filma odgledati podcast, jer podcast može malo da pokvari celu... Pa posle, ja sam pogledao film, pa sam par dana nakon toga slušao. Punje spoilera. Pa i nije baš sve išlo kao u filmu. Pa da, dobro, sigurno je to malo... romantizacija. Da, zapravo ti u filmu ti deluje da smo mi bukvalno bili na dva dana od atomske bombe, a u podcastu... A nismo bili blizu ni formule, a ne bombe, tako da... Da, dobro, tako da, ajde, pogledajte prvo film, pa posle nekom se malo sruši s neško. Strao, strao. Ja pogledaću, moram da kažem da me je iznenadilo koliko mi je nekako čudan plakat, odnosno billboard za film. Jeste, on je jedan ružnih plakata. Bukvalno ga ne vidiš kada prolaziš pored njega. Stvarno? Ovo, žuto. Žuto je sa crnim, čuvari formu. Ali ne može da pročitaš šta piše. Ma ne, samo ne može pročitaš, nego kao delo je nebitno, delo je kao neki... Kao neka banka. Kao neka banka. Ali ima onaj znak za radijaciju, crno na žuto. Da, pa ima, ali nešto... Ma ne, nebitno, daj mi scenu iz filma, hoću bijelu da vidim, hoću nekoga, znaš, kao da znam šta je. A ono, glave na postavu. Glave, daj mi glave neke, znaš, kao... Senke nad Vinčom. Neću da gledam slova na billboardu. Samo da te podsjetim da si malo preko kao da sam ja došla iz 2000-ih, a sada mogu svično da kažem. Ovo je 1986. Mene je ovo podsjetilo... Da se vidi, bre, James Dean, o! Da! Daj mi golog bijelu, hoću da vidim, da me privuče nešto. Na billboardu. Mene je to podsjetilo, baš smo pričali pre neki dan koliko si tebi meni opada taj plakat i da nije ni čitko šta piše. I podsjetilo me kad je krajem 90-ih izašao film Nož po romanu Vuka Draškovića. Ja se ne znam da se sećate tog plakata, ali to su bila neka pisana slova ćirilična koja su bila jako čudno napisana. Znam da je meni ortak rekao, ja čitam Hoft, šta je Hoft? Ali ono je toliko bilo čudno napisano, baš treba da analiziraš kao Nož, ove žele, Tako da film uprkos billboardu, ja mislim ima dobru gledanost, 100.000 ljudi vidio sam sada. Da, to je bila Vespe juče, da, da. To su isto bili priče da ovaj film neće moći da ima toliku gledanost kao Toma ili neki drugi film, ovaj, Južni vetar i slično, ali drago mi je da se ljudi... Pa dobro, nije ta tematika. Da, pa naravno. Nije, mislim, da, onako je baš je... Mislim, prvo, film ne percipiraš kao domaći, zaista je ogroman deo filma je na francuskom. Naučili su da rade, znači ta Bjelina ekipa radi period filmove i serije fantastično, znači ono, baš te transportuju u to vreme. I simaju se onako baš. Tako da, eto, svaka čast Bijeli. Ne, i super su tako i likovi. Tačno nekako školski film, tako te vozi i tako imaš neke potresne scene, emotivne, napete, dramatične, tačno kao da je po nekoj tabeli, tačno onako je znao kad šta da ubode, kad je, to i Vuk Ršumović je pisao i Bijele pisao i ne znam ko je još tačno pisao scenariju. Samo da za mene billboard, ja mislim na konju su.
On je te zamene billboard, imali bi milion gledalaca, bukvalno. Bukvalno, više o tome bi, samo billboard ih hoće. Ja ne znam zašto ti ja u Kanvinu uradimo neki novi billboard da nas angažuje ja bijela. Ja sam sigurno da treba to da uradite, jer pošaljete bijeli da kažete, ja mislimo da je ovako bolje. Da, pa to, i onda će on pozvati sve ove da zamene. Ajde, ajde, uradit ćemo Marko i ja. Sad kad nas gleda dizajner pa nas vređa u komentarima. Ne, super je dizajn, ali nekako ne vidiš taj billboard na ulici. Eto pored... zašto sam ja omiljen kada nije, delo je kao da je billboard za Raiffeisen banku, iste su da, boje. Ili kao za neki NGO koji je mora da potraši ja, pare neki, na kraju godine. Neki sigurno cash krediti ne zanimaju. Zaustavite se, molim vas, i krenimo na sledeći ajmo, segment. Ajmo, dobro. Ajde, hoćemo muziku ili knjigu? A može šta god. Muzika. Ajde muzika. Muzika, moja muzička urednica mog života, Maša Vukčević-Marković, je ove nedelje slušala, a i ja sam onda slušao nekako, kako se to kaže, preko nje. Pasivno slušanje. Pa nije pasivno, slušao sam aktivno, dobar je bend. Bend se zove Funk Shui, kao Feng Shui, samo je funk. Dobro. Makedonski band. Oni su imali koncert nešto nedavno. Da, imali su nedavno koncert. Maša je to negde šazamovala. Znači nije uopšte planski krenulo da sluša, nego je jednu pesmu šazamovala i od toga je sve krenulo i onda je preslušala, ja mislim, sve. Jako je dobar vokal i jako je dobra svirka. Ne razumem ništa pošto je na makedonskom, ali to me ne sprečava nekako da uživam. Baš je dobar, ne mogu da kažem funk, mislim, jeste to, ima funka, ali je neka fuzija svega i svačega, ali mene, na primjer, ovaj vokal radi najviše od svega, podsjeća me malo, dubok glas ima pevač, podsjeća me malo, ja mislim da su to Tindersticks ili tako nešto, znate kako ima čudan dubok vokal u Tindersticks ima pevač, nebitno. Mm-hmm. Uglavnom, ovaj, poslušajte, ima, sad su izbacili album, zaboravim se kako se zove, ima Kiosk, onaj stari jugoslovenski na naslovnoj. Da, teško mogu zamislim vokal Tindersticksa uz neki funk. Pa da, i meni je teško, ali funkcioniše. Ali funkcioniše. Tako da, ovaj, poslušaj, da, Maša je išla i na koncert, zašto se eto desilo, su imali koncert, kažu da su razvalili. I da je bio pun koncert i da očigledno je to neki popularan bend. To su opet i paralelni svetovi. Paralelno, potpuno. Čudimo to Aleksandra Prijević i sličit. Znači, postoji funk paralelni svetovi. Ma nije, ovo nije, mislim, imaju funk u imenu i kao, okej, okay, čuje se neki funk, ali uopšte nemojte da mislite da je funk. Čist funk. Da, ima baš raznih nekih pravaca koji se tu nekako miksuju sa svim i svačim. Super je, u svakom slučaju, poslušajte obavezno. Eto, to je to. Okay. Hvala Maši Vukčević-Marković. Hvala i veliki pozdrav i treba da odu Potteru da se posveđa sa tragačima. A Dejane, Eurosong se bliže. Šalim se, ti slušaš sigurno nešto osim Eurosonga. Da, pa kad ga nema, šta ćeš? Mora čovjek da otkrije. Ponekad, pa uradi mi to, ali... A previše bi bilo dva put godišnje. Previše. Da, ti treba se izviniti što si imao prognozu da će Luke Black mnogo bolje proći na Eurosongu. I ti si isto to mislio, ja isto. Ja sam se izvinio u komentarima. Jeste, treba se di uživo. Žao mi je. Ja sam bio nadomak da se kladim da će biti, šta si rekao, od 11. do 14. mesta. Pa koji je bio? Pa nešto, 15. 20. Poslednji. Bio je nije baš. Bio poslednji. Bio je ko Baby Dolly, jebate. Dobro. Ali navijali smo za njega. Sad učestvuje 20 više zemalja nego u vreme Baby Dolly. Izgovori. Nego, šta si ti slušao? Pa ja nemam tu varijantu kao neki album, neke grupe ili nešto. Ono što mene u poslednje vreme baš vozi je, su reakcije na razne muzičke stvari na YouTube-u. Znači, neki kvalifikuju, recimo, obično su to neki operski pevači ili koncertni muzičari koji reaguju na nešto što je totalno van njihove, znači, na heavy metal ili da, na nešto. Da, sad ste još pitan kakve reakcije. E sad, da, to je, pa da, ono, slušaju to i onda da. Prvo se šokiraju, a onda razlažu to na ovaj sastavne delove i oduševljavaju se, naravno. Mislim, malo je to vođeno i time da uglavnom su tu uvek pozitivne reakcije jer želiš da okupiš publiku oko sebe, a ne da ih rastaraš. Ja. Međutim, ovo što sad hoću da preporučim je u domenu toga, ali ne baš skroz isto. Znači, ima jedan kanal koji se zove Drameo. Oni inače vode neku školu bubnjeva i imaju taj način da prikupljaju ljude oko sebe, što pravi naravno sadržaj za YouTube, gde neke poznate bubnjare dovode
Pustim pesmu za koju znaju da nikad nisu čuli, ali bez bubnjeva, i onda oni moraju da improvizuju, da pokriju tu pesmu. Video sam. Da. I sad, meni je, izvini, više tu šokantno što taj čovjek nikad nije čuo tu pesmu. Mislim, nisu... A ti znaš da pesme te... A ne, to su naj, bukvalno, jako poznate pesme. Pa dobro, evo, Chad Smith iz Red Hot Chili Peppersa, njemu su pustili Kill pesmu od grupe 30 Seconds to Mars. Mm-hmm. Da, nešto što bi očekivao da verovatno je čuo nekad u životu. Jared Leto. Da, znam za band. Da. Nisu potpuno različiti žanrovi. Mislim, ako ja znam za taj band. I čak nije ni toliko daleko od Red Hot Chili Peppers. Da. Ali znači to su sve poznati kao bubnjari? Da. Uglavnom, iz poznatih grupa. Jako dobri bubnjari, ali u žanrovski bubnjari. Mm-hmm. Znači, Chad je iz ono, rock'n'roll, naravno, onda ima jedna žena koja je ono, kao pop mm-hmm. bubnjarka, nju i stalno puste neki ono, Slipknot ili tako nešto. Ima jedan lik koji je onako funk bubnjar i njemu isto pušte svašta nešto. I tu mi je bio i super ovaj... stalo mi je u glavi Lennox Lewis i onda zaboravim, u svakom slučaju bubnjar koji je jazz bubnjar i pustili su mu Nothing Else Matters i čovjek je oslušao jednom i praktično identično ovo, ali njemu su pustili sa bubnjarima. Ali vidiš, koja je šansa to da nije čuo? Kako nikad nisi čuo Nothing Else Matters na radiju? Znači, okej, okay, ja mogu sada kažem da ti ljudi lažu. Da, lažu. Okay. Laže sigurno. Ali da bi imalo tu više, ali pazi, Bubble je čudna stvar. Možda. Ja znam ljude u 30. godinama koji nikad nisu čuli za Davida Bowie. Bukvalno. Ali nisu muzičari. Nisu muzičari, da. Slažem se, ali možeš da imaš još gori bubble. Recimo, ako si jazz muzičar i totalno si u tome ko Đoković u tenisu, razumiješ. Sad dobro, Đoković zna za Jokića, ali... Zvatamo pojme. Razumno. Tako da nekako mi je plausible, a i zabavnije mi je da gledam ako mislim da nikad nisu čuli to pesmu. ali sve jedno, vidiš recimo improvizaciju, ok, Chad je čak, pošto je vrlo sličan žanr onome što on inače radi, skoro da je ubo u ritam ono što radi bubnjar u 30 Seconds to Mars, zato što je prepoznao odmah šta treba, gde treba i kako. Ali recimo kada ova žena pop žena svira na Slipknot, ti vidiš da je ona okej, okay, ponese nju ta energija i nije baš to skroz pop, ali i jeste pop, znači vidiš da i ili upropasti pesmu ili nekad ulepša. Ne, bude drugačija i bude super, znaš, jer tebi ide i glas, ti čuješ i sve instrumente, sve osim bubnja koja je ona. Mm-hmm. Razumeš? Ili ovo što je totalno u funkačio neki heavy metal, mislim, i super zvuči. A čekaj, jel, i kad čuju pesmu, moraju odmah ili imaju par minuta da smisle šta će? E, to je bilo, zato je ovo, Chad Smith je postao, ono, otišlo je u viral, zato što obično bubnjar jednom, znači ima to aktivno slušanje, kada u stvari provaljuje da li je trojka, da li je šestica i osmica ili šta već to sve oni provaljuju. I u principu osluša jednom, onda drugi put ono kao tresne činelu, znaš, po nešto dugudum, i onda treći put okej, okay, ajmo sada, znaš, i onda sklopila je u glavi ili sklopio u glavi. Chad je slušao 30 sekundi i odmah ušao u pesmu. 30 seconds, brate. Znači, ono, odmah je ubao, znači po u sred prvog chorus. Takta. Refrena. Da. U sred prvog refrena je, ne može baš toliko da je ušao i praktično ono, nailed it, jel da. I onda su se svi oduševljali, znači ono, bubnjari su to komentarisali i sve, i onda interesantno, mislim, uhvatim sebe da 60 puta oslušam istu stvar, ali sa različitim reakcijama različitih ljudi na to što je on uradio, recimo, i tako dalje. Onda potpuno uđeš u neki rabbit hole reakcija na razne stvari. A čekaj, onda imaš, on odsvira, a onda imaš snimak ljudi koji komentarišu kako je on odsvirao. Ne u tom originalnom videu, međutim, drugi YouTube kanali koji se bave reakcijama reaguju na to. Uh-huh. I recimo, ne znam, neki bubnjar reaguje na ovo što je Chad Smith uradio, i onda kao ono, da li je moguće ili ne, i takve stvari. Znaš, to mi je bilo. Ali se nasluša muzike koju nikad ne bi čuo u životu, sve jedno. Htela sam te pitam, ali opet nekako se čini da nisu tog Chada bacili baš u nebrano grožđe, jer je to ipak neki njegov žanr. Mislim, zašto, na primjer, njemu nisu dali neki ono... Jazz.
Na primer, ako sada ribi da. Koja je pop, daješ da. Slip not. Ali znaš šta, recimo, i ta riba i ovaj funkjer, oni rade za Drameo, oni su bubnjari koji drže časove, a Čed je verovatno bio gost i nisu hteli da rizikuju da, da možda se izblamira ili ne znam šta. Aha. Mada ne verujem, jer ovo je totalni drum nerd, ono, zna sve o svemu, što umanjuje šansu da ne zna ove, za, za tu pesmu i za taj bend. Meni su zabavne reakcije kod tih bubnjara kada profesionalni bubnjari, da li jazz, da li ovako, slušaju izvođenje ovog bubnjara Tula. To sam teda pitan, da li su Tul možda puštali, jer on baš ima čudan stil. Tul su puštali funkeru, da. Da, ovaj funk bubnjar je na Tul svirao. Da, ovu konkretnu pesmu Pneuma, koja je potpuno onako neki matematički prog, da, nešto, ima ne baš znam, neki ja, njihov Nenad nastup. Nije tu znao bi vrlo. Da, da, ali ima baš neki njihov nastup da kam, ima samo snimak bubnjara šta radi tokom 10 minuta. Da, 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 ono deluje nemoguće, deluje nemoguće kao da neko sada može dva puta za redom potpuno isto da izvede. Da, da, da se nije izgubio, nego da se vrati na ritam koji je krenuo. Da, da, okej. Okay. I ima jedan bubnjar koji naravno kada uđeš u taj rabbit hole, on ti obavezno iskoči, ima jako čudno ime, nešto tipa Estepanio Siberiano ili tako nešto. Ove, izmislio si. Na koji, da, Pavle Minčić bubnjava, da. Zvuči kao neka magija iz Harry Pottera. Da, da, da. Estepanio Siberiano i odeš u Sibir. Sviraš bubnjeve u stepi. U stepi Sibira, da. Ove, pa možda je odatle i sebi dao ime, da. U svakom slučaju tvrde da je najbrži živi bubnjar i ono što on radi je apsolutno neverovatno. Jer je ubio ovog drugog. Da. Brzo ga je ubio. Znači, on radi brže od onog dubu, znači, kad imaš onu pedalu za bas, obično kod metala imaš ono što kad stisneš jednom udari ko zna koliko puta, jel da, da bi to, bilo to brzo. To je dupla pedala, ako se ne vrlo. Dupla pedala, tako je. On to isto radi, ali sa jednom. I onda ima neko čudno držanje palice, ono, između, kao Ameri kako drže olovku kod piše, ono, ko čudno, je tako on drži palicu i radi šest puta brže, ono, radi samo ovako, ne radi iz globa, nego prstima. I razbija sve. A čekaj, on svira u nekom bendu, ili kao ima karijeru? Sad pokreće svoj bend, ali je ono TikTok i YouTube zvezda. Aha. Totalno i tako, recimo. Bože, kako je to nekako... Nepravedno. Znači, najbolji kao najbrži bubnjar na svijetu. A nema ni jednu pesmu. YouTube i TikTok. Napravi ti pesmu, brale. Da. Očekivao bi sad ove nominirane bendove. Pa Charlie Puth je tako počeo. Pa kao hoću... I Billie Eilish je tako počeo. Hoću lep ritam, ali ne treba meni nužno najbrži ritam na svetu. Ću ritam da mi prija. Ne, on neko mi testerišu. Ali pazi, on radi na bubnjevima, recimo, diskačine i ove stvari, recimo, iz ranih 90-ih. Kao sa CNC Factory i tako. Znači, užasno brz, to je ritam mašina. E, on to pokriva živim bubnjem, znaš, tako. Ja pa volio bih da čujem kako neko svira do Things to make a go. Ja mislim, i ako pogrešno upišeš, tipa jeste, samo da je Siberijano pa, na kraju... Pa ostavit ćemo link, naći ćemo, imamo dva dana da ga nađemo. Da, da, da. Ukuca je najbrži bubnjar na svetu. Možda to bolje. Možda, možda. Dobro, sada ćemo Marko i ja zajedno pričati. Da? Možemo. Jesi ti imaš još neki bend? Ma, teo sam spomenuti, ali da, zapravo i ne moramo. Mada da, meni je zanimljivo što već treći podcast spomenjemo istog muzičara, ali postoji razlog. Postoji razlog, Marko i ja smo sinoć bili zajedno na koncertu u Novom Sadu, čuli smo da nastupa Bombino. I zahvaljujemo se, oba smo kupili po jednu ploču, ja sam ovu ploču donao, potpisanu. Da, ali ja da se zahvalimo... Ko je potpisao? Pa Bombino i njegov... A zezam se. Aha, izvim. Lik na garderobi je potpisao Žika. Kako si me nasankao, nisam bila skoncentrisana, tako me... Trenutak nepažnje gotovo. Bukvalno trenutak nepažnje kad pomisliš da su ozbiljni ljudi. Ovo je, tako je. Kao u boksu, ti si spustila gard na pola sekundi dingi u glavu. Bukvalno sekundu jednu, Bože. Ja bih da se zahvalim za početak... Pre dva podcasta sam ja pričao o ovom baš albumu koji mi se jako, jako dopao, mislim njegov četvrti album ako ne grešim, i baš sam rekao to što stalno kažem, kao jao, kad bi ga neko doveo u Srbiju ili region, i neko je, dvoje ljudi zapravo, ako ne i troje, i u komentarima i meni privatno su pisali, kao dolazi 9. novembra u Novi Sad. Što... Ja sam mislio sve vreme da je Bombino grupa. Ja sam u početku isto mislio da je mene, grupa. I mene, ja isto, Dražić mi je sinoć ispravio, rekao, zapravo, to je kao Bajaga.
Znači, Bombino je bajaga. A ljudi okolo su instruktori. Konkretno dva instruktora ovde. Bilo bio je basista i bio je bubnjar. Yes. Vi ste se slikali, ali ja ne znam ko je Bombino od njih. Ona je u belom maljinčetu i šalom oko vrata. Dobro, dobro. Ona je čkilja onako. Najviše liči na Bombino. Jeste, pa kako zamišljaš Bombino? Kad kažeš Bombino, ti pomisliš na... To je muzika... Znači, gitara, bas i bubanj, jel? Jeste, ali to je... To je kako kaže, podsaharski bluz. To je podsaharski bluz, pustinski bluz ili podsaharska muzika. Ona je nestvarna, pritom bila je u SKC fabrici u Novom Sadu. Ja sam jako emotivan jer smo mi imali promociju Njuzove knjige na tom istom mestu i tad sam bio prvi i do juče jedini put. Ja bila samo prvi. I moram da kažem da ono mesto je delovalo mnogo veće kad imaš tremu, kad nastupaš pred 100 ljudi. Ja kad sam tamo ušao, bio sam fazonu u fuck, ovo je baš veliko mesto. Kad smo imali promociju, imalo i stolice i mnogo redova. Kad je to koncert bez stolice, kao pa i nije baš toliko velik prostor, ali super je, lep, onako intiman prostor. Aj, bilo je 12 ljudi na promociji. Zapravo je bilo na promociji slično ljudi kao i na Bombinu. Bilo je 100 plus ljudi i na našoj promociji i juče na koncertu, ali je to nekako bilo jako lepo. Mi smo na kraju se progurali u neki drugi, treći red. Gledali smo čovjeka maltene kao što gledam vas dvojicu. I to je super kad si toliko blizu, to je privilegija koje ti da platiš i fan pit na nekom velikom koncertu, nećeš nikad biti toliko blizu, jer ovo je baš... Možeš... Pa prvo zato što je bina toliko veća da nema ovako. Pa da, i nemaš oni prostor kao kad si na stadionu između bine i publike ovde, čovek tu, bina je malo uzdignuta. Da, i... da, ne, ja ne idem u fan pit zbog blizine. Ja idem da mi bude malo ovako, da bude, da nema ljudi oko mene. A, pa to... E, ali ovde je super što ti kad si tako blizu ti vidiš kako on svira i ja stvarno sam na momente bio hipnotisan, jer čovek kojom brzinom on svira gitaru, ali on svira prstima, ali nekako čak nije ni noktima, ono je šta... Da, nokti i jagodice. Pa zapravo jagodicama, ali to je takvom brzinom on radi, to su takve neke solaže, to je potpuno te onako hipnotiše da gledaš koja je to lakoća. On svira gitaru ili bas? On svira gitaru. On je najbrži gitariste na svetu. Njegovi prsti su najbrži on prsti na svetu. On milo je gitaru, on pleše sa gitarom, on je nevjerovatno. Ti kad si tako blizu, stvarno nekako na albumu to zvuči super, ali kad ga vidiš u kakvom je čovjek transu i šta on radi, baš je onako bio jedan predivan doživlje i čini mi se stvarno da bilo je to, ne znam koliko stajao taj prostor, nije bilo više od 150 ljudi, mislim da su svi uživali, jako bilo zanimljivo, išli smo vozom i vraćamo se i sad bio je poslednji voz i sad vidiš tu na stanici, čekamo taksi nas 15-ak, svi imaju po jednu ploču, bukvalno kao neka sekta, svi koji su na stanici. A ko je fora, zašto je Bombino došao? Mislim, ti on si je prvi put bio sad u Srbiji. Pa ti, zato što si ga ti pomenuo? Ja sam ga pomenuo kad je već bio već zakazan koncert, tako da nisam ga prizvao. Koje su šanse da ti čuješ za pod saharskog Bombina i da on dođe sutradan maltene u... To je sudbina, to bi se reklo. Ja moram kažem da pohvalim koleginicu Jelisaveta, mi ga je otkrila pre nekoliko godina. Dobro, koje su šanse ti da nađeš pod saharskog Bombina? Družila sam se sa ljudima iz Kragovica koji slušaju mnogo cool muziku. Koji letu u Sahari. To je sve cool, ali kao i dalje, zašto bi Bombino došao ovde? A pazi, ali nije ovo sada prvi jedini, ti imaš band Tina Riven koji su najpoznatiji u tom žanu, koji su bili tri puta u Srbiji, tako da nije da je ovo sad neki incident. Meni je čak i čudno da on nikad ranije nije bio kod nas. Jeste, on stvarno super zvuči. Ovo je za mene paralelni skroz. Jel, mnogo lepa muzika, baš mnogo lepa muzika i nestvaran koncert. Stvarno, ne pamtim kad mi je toliko bilo lepo, nekako... A da reč nismo razumeli. A da reč nismo razumeli. Pritom je super, potpuno neverovatno, dakle, oni su, to je francusko govorno područje, Bombino ne zna, maltene reč englesko. On i ne priča, nego basista njegov priča isto na francuskom, pa onda malo kaže nešto na prilično lošem engleskom, a Bombino se obratio publici na francuskom, a kad je vratno vidio da svi gledaju belo, onda je prestao i samo kaže thank you i to je otprilike sve što govori na engleskom. I to nije se obratio? Razumili bi i merci. Da, pa, da. Pa i kaže merci, pa kao ok, kapiram. I to se nije obratio odmah na početku, nego prošeno 45 minuta, sat vremena i onda se on nešto osmehnuo i kao rekao. Ali da se nadožava na Marka, stvarno je ovaj koncert bio jedan od onih momenta da kao uživaš dok gledaš nekoga kako uživa da radi to što radi. Znači, ti vidiš njegove faci, ta mimika, ti pokreti, kako sam sebi, znaš, ono, kao, aj sad je on... Da, okine gitaru, neko trgne se, ovo nisam očekivao. Sam sebi iznenadi, znaš, i toliko vidiš da je njemu lepo, koliko on uživa u tome, i onda ti je nekako nemoguće
da ne upiješ i ti deo toga. Iako kao on peva sad nešto na tom nekom jeziku, ja ne znam. Francuskom. Nije francuskom. Ne bre, to je pleme, oni su da narod Tuarezi, to oni žive Libija, Alžir, Mali, mislim. Dobro, da. Inače i zaraćena područja. A meni su inače preporučili to zato što je Bombino pre na nekim prvim albumima, možda drugom, ne znam, sarađivao sa ovim Denom Moerbachom iz Black Keys-a. I ja sam bilo u fazonu, meni je taj zvuk, gitara, to mi je sve kidanje i nekako čuješ, mislim ja to za tripam, kao ja razumem, ja čujem, ali prijelo mi je da, zbog toga. Taj album koji je producirao frontman Black Keys-a, malo je čak i vukao na Black Keys, bila je malo možda više bluza, sad je možda više malo Afrike, ali fenomenalno je stvarno ovako, baš sam pod utiskom, baš je neko cijelo to bila lepa avantura i nekako sjajno je kad si na tako nekom intimnom koncertu, kad imaš osjećaj da je muzičaru da je sjajno, ali i publici da smo svi negde tu zajedno i da je svima super, da se svi kapiramo u tom trenutku i taj moment to na kraju kad svi stojimo sa pločama, baš je bilo onako kao neka komedija, kao neka skrivena kamera sad, da je neko prošao kao koja je fora sa pločama. A koja je fora sa pločama? Kad čuješ stvar da kreće, jer odmah kažeš, aha, okej, ovo je bluz, aha, pa sad ovo je nešto malo čudno, malo drugačije nego američki, ono što smo navikli, ili je potpuno nešto drugačije, ima elemente bluza, znači, zašto se zove podsaharski bluz? Pa vuče na bluz, nekako sad. Mislim, jer imam to, na, pa onda na francuskom nešto ili na tuareškom. Nije na francuskom, ali... Na tuareškom. Zvuči stvarno, nekako ja sam to i pričao i ovde ranije, to je muzika koja stvarno meni zvuči kao soundtrack da ti jašeš kamilu po pustinji, nekako to je muzika za to, ti ako bi zamišljao sebe kako jašeš kamilu zalazak sunca u Sahari, ta muzika bi ti išla s to, nekako to... Ali neku nabuđenu kamilu, spuštenu malo. Dobro, već je počeo mi se vrti u glavi od ljuljanja. A meni je i to što se nekako kombinuje taj njegov glas i to pevanje koje ne razumeš ni reč, a onda ta muzika koju on proizvodi, koja je nešto što tebi zvuči poznato. Pa dobro, i pevanje je sastavni deo muzike u tom smislu. Ali pevanje, on ima jako i visok glas, to je taj neki jezik, to vuče malo možda i na neki arapski, mi taj jezik ne znamo, ali zvuči jako egzotično i neobično. Da, zato što taj način na koji on peva nije rockerski način pevanja. Mislim, to je kao kad sam pre ne znam koliko godina na Mixer festivalu gledala nekog lika koji isto tako sa nekim ovim... Turbanom, haljinom, bio je Omar se zvao i on izlazi u tako to meljenčni, on peva na vrlo kao izvorno narodski uz neku tvrdu elektroniku i sada kombinacija ta dva zvuči potpuno sumanuto i nikad u životu ne bi rekla da bi me ono fucking Omar toliko privukao, ali... A meni se smeješ kad ti kažem da slušam Acid Araba. Naravno da ti se smijem, zato što zaslužuješ uvijek da ti se smijem, jer ti se meni uvijek smiješ. To je jako dobar, jako dobar projekat. To su neki likovi iz Turske koji žive u Holandiji i oni spaju kao kad bi neki Chemical Brothers, neku elektroniku, pomešao sa nekim izvornim turskim pevanjem, na moment izavijanjem nekako, kako sad neki turski melos, ali cepa neka elektronika. Ali to oni često su nastupali u KC Gradu, ja mislim. Jesu, ja ne znam, su nikad bili u Srbiji. Jesu, tako oni nastupali? Ja sam njih otkrio nekom obskurnom muzičkom podcastu gde nabrajaju baš neke ono alternative i baš sam tu otkrio taj bend i... Ako nisu bili, doći će sigurno. Pa kapira da nisu skupi, ono, ali da, stvarno nekako... Fale ti koncerti i lepo je to, pričamo svaki put koliko polako dolazimo na mapu, bit će nekih i većih koncerta, ali fale ovi manji koncerti. Stvarno ja sad ne znam koji su to budžeti, to jeste neki festival u Novom Sadu koji je verovatno pomogao i grad Novi Sad i neko ministarstvo, verovatno mora tako. Pa da, verovatno ne možeš ti baš od karata da pokriješ takve izvođače, ali ne znam zašto toga nema više, stvarno to nisu muzičari koji traže, ne znam, 100.000 evra da dođe. Ako neko sluša, pa mogli bismo mi da dovodimo. Ti si imali... Mi, ko da dovodi? Mi. Bendove i stand-upere. Mi jedva Dejana smo doveli ovdje. Jedva, bilo je dovoljno jednu stvar da kaže. Da, zovem Black Keys, nemoj si ko grafa, who is like grafa? Knjige, ljudi. Ajde. Ja, preskačete mene jer nisam ništa, praštajte, ni slušao, ni čito. Pa ove nedelje. Imam dokumentarac jedan posle za Svaštaru, ako da se malo iskupim. Eto. Pa okay. Dobro. Dejan. Sad si me... Izvini. Nisam bio spreman. Izvini. Dobro, zato sam ja slušao knjigu, znači kao da si ti na redu. E, bravo. Da. Ok, ja sam odslušao
između ostalog, autobiografiju Arnolda Schwarzeneggera. Wow, koja se bravo. Zove Total Recall. Jel on čita? E, vidiš, toga sam se bojao i krenuo je onda čita. Što si se bojao? Pa ja bih baš volao da mi on čita. Pa, možda ne bi razumeo sve. Pazi, ja mislim on da on... govori perfektan na engleski. Vokabular mu je perfektan. Da, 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 jeste, ali... I čak i lepo se to sve razume, ali postane naporno ako baš dugo slušaš. Možda i zato. I prema pucanja nekog. Da. Znači, bili su na ono Graham Norton show, on i ova Judy Dench. Aha. I natirali su Judy Dench da izrecituje nešto od Šekspira. I Švarc je rekao, ovo je bilo više teksta nego svi dijalozi svih mojih filmova zajedno. I postoji razlog za to. Da. Inače, apsolutno fascinantan život, naravno, i način na koji je on uspevao da uradi sve to, znači za ljudi koji ne znaju, znači on je krenuo kao bodybuilder i postao najbolji bodybuilder na svetu, onda je krenuo u filmove i postao najplaćeniji glumac na svetu. Nije postao najbolji. nije postao... Dobro, da, vidiš. Ali najplaćeniji, to je nekad merilo. Da, da. Oženio je Kennedy-a, ušao je u Kennedy-ovu porodicu i postao guverner Kalifornije. Znaš, najbolji političar u Kaliforniji. Governator, jel da? I to je, mislim... Naravno, radi on sve i svašta, naročito, on je u stvari, ono što se vidi iz knjige jeste da je on u stvari jedan vrlo, vrlo promišljat, usredsređen biznismen. Znači, i inteligentan, ja bih rekao ovako kad naravno, slušam intervjue. Apsolutno inteligentan, mislim, za bodybuildera ne bi nikad rekao, jel da, mislim... Da. Za bodybuildera preinteligentan. Ne, mislim da imamo stereotip o bodybuilderima, da, znači... Da, a naročito kod njega. On je sa nekoliko svojih kolega, bodybuilding kolega, u stvari, recimo, ono što je malo poznato jeste da je on bio milioner pre prvog filma, pre Conana. Mm-hmm. I te pare nije zaradio kroz bodybuilding, naravno, jer to nije ni bilo moguće tada, koliko god je bodybuilding nešto postao popularno 80-ih, 90-ih, 70-ih, nikoga nije bilo briga za to. Ali on ulagao u nekretnine, tražio je ono mogućnosti, učio je. Znači, on celog života uči o stvarima koje me zanimaju. Znači, on postavi sebi cilj. Recimo, kako je ušao u bodybuilding? Znači, on je kad imao 14-15 godina, sebi rekao, ok, u čemu ja mogu da budem najbolji na svetu? Znači, ono, nisam kao njegov brat je i ono ima sve petice, bio vrlo inteligentan i učio dobro. On je pametan, ali mu nije išlo učenje najbolje kao klincu. I ono kao, ok, neću biti doktor, neću biti još, u čemu ja mogu bude najbolji svet? I onda je video to i kao, ok, sve što ja treba da uradim je da ako drugi ljudi rade 30 ponavljanja nečega, ja ću da radim 50 ili 60 ili 100. Kao što će sad Viktor da nagruva list. Da, znači ono, ako vidiš da je 15 vežbi za listi, treba radiš 30. Ali ja nemam 14 godina. I snimit ćeš Predator. To je veliki problem. Jeste, a i Predator je. Ono, Nije neki. Nije neki. I to ga prati kroz praktično sve. Znači, on sebi odredi cilj kako da ga ostvari i onda apsolutno sve svoje i intelektualne i materijalne resurse usmeri ka tome. Mi smo pričali pre 2-3 podcasta samo apropo toga šta pričaš o njemu i koliko je inteligentan. On je kod Conan O'Briena, sam moga i Viktor i ja slušali. Aha. Mene je fasciniralo koliko je on duhovit, kakav kliker on ima. To ni, ja pojma nisam imao. Brzo je, jako je brzo. Da, druga kad ti... I to ga je koštalo dosta često. ne, ali ti vidiš u tom razgovoru kako to nema šanse da su dogovorili da ide razgovor u tom pravcu da bi ovi imao tu repliku, nego tačno vidiš u sekundi da ima genijalan komentar. Znači, recimo ima anegdota kad je tražio priliku da se probije u filmove i sad, pošto on ima para, zaradio na nekretninama, milioner je već pre Conana, znači meni je to bilo recimo ono wow, i ono može da bira, on kao odredi, ok, ja nisam Laurence Olivier, to mi je potpuno jasno, šta ja mogu da radim? Mogu da radim akciju jer sam toliki koliki sam, jel da? Akciju bez mnogo dijaloga jer imam akcenat kakav je. I tek u Terminatoru je taj akcenat postao kao neki brand. Do tada je bio minus veliki. I on u Conanu zaista ne priča mnogo, to isti kad priča, ono, ok, Conan, životinja, varvarin, ok, tako i treba da priča, jel da?
I mada imao ni male neke uloge pre toga. I birao je uloge i Conan je bio savršena uloga za njega, konačno kad je došao neki ovaj scenarij do njega i odvede ga ovaj agent, nekako uspe da ga odvede do Dino De Laurentisa koji je bio producent filma, veliki baja, ali mali čovjek rastom, ono, Italijančić. I sad ulaze u kancelariju kod njega i ono, sedi mali Dino De Laurentis i ispred njega je ogroman hrastov sto, znači ono, baš kompenzacija, ono, super. I ovaj ne izdrži da kaže šta tako mali čovjek radi iza tako velikog stola. I ovaj ga izbaci napolje. Znači, on brz je, ali je nekada mnogo brz za svoje dobro, razumijem. Ali naravno bio je savršen za Conana i posle je ovaj John Milius koji je bio režisir filma je naravno morao njega da uzme, jer niko drugi nije bio toliko. On je morao da nauči da radi sve svoje, da bude svoj kaskader, jer niko nije imao njegovu građu da ga kao zameni ispred nijedan od kaskadera, nije mogao da ga zameni. I onda su oni svoje neke drugare bodybuildere, to svi oni njegovi neprijatelji su isto bodybuilderi iz te ekipe i tako dalje, znaš. I tako saznaš ono gomilu detalja. Ono što bih izdvojio jeste da je prilično otvoren. Sve do trenutka kad je prevario ženu sa onom puškom. I to se pitam, je li ima priča o prevari? Ima, naravno, gde je naravno posipa se pepelom, ali nije ulazio u svoju motivaciju, tako da najbolje objašnjenje koje postoji je ono od Billa Burra, koje je rekao... Da, Bill Burr je to pokidao. To je pokidao, mislim, ono, nema ništa posle toga. Gde je rekao, za neko koji ne znaju, ovaj, kao čovjek koji je došao iz Austrije, ne zna jezik, ne ništa, sve to postigne i na kraju kao ono, što ne bi pomislio da može da kresne služavku i da se izvuče iz toga, znaš, kao sve mu je prošlo u životu. Sve mu je ostalo prošlo u životu, da. Ali je inače to partnerstvo sa Marijom Šrajver i taj brak i sve Marija. To veoma, veoma lepo izložio i koliko je to sve značilo. Znači, jedna jako dobra knjiga za slušanje. On radi prvi odeljak u knjizi i poslednji odeljak u knjizi između neke profi čitalaca. Čekaj, ovo je njegova prva knjiga, on imao već neku autobiografiju? Nije autobiografiju, ne znam, možda je neko pisao knjigu o njemu, ali ovo je prva. Pa i ono, realno, on se bliži osam banki, znači, ono, vreme je za tako nešto, s tim da je on sad izbacio neku knjigu koja Jaše Natalas ima Total Recall, neka self-help knjiga, s tim i da je taj poslednji pasus u stvari neki njegovih 10 pravila za život, gde kod mene rezonovalo recimo jedna, jer ja to imam tendenciju da radim, kao don't overthinking, do it. Kao ako počneš da razmišljaš o stvarima, ako nešto hoćeš da postigneš, ono, idi, uradi to, dobro, loše, fuck it, znaš, ono, ali ono, recimo, on kao političko biće pre i sada, to su dve različite stvari, onda vidiš šta je njegov rast iz jednog totalno ono, libertarijanca pro-reganovskog, što je na kraju i logično, jer on, ako postoji definicija američkog sna i neko ko ga je ostvario, to je on, realno. Znači, to je američki sna, per se, on ne postoji, to je, on je poster child američkog sna. I sasvim je logično da on misli da je to normalno i da svako to može da uradi ako je već njemu uspelo. Znači, to je jako dugi deo svog života. Misli, onda kasnije je naročito kroz bavljanje politikom spoznao neke stvari i sad i tad je ono što... tad je zamenio hamere za neka ekološki... za Priusa, da. Da, ekološka vozila. Ali ja mislim da on još uvijek ima hamere negde u gažu. Ne, ima, ali ne vozi. Samo ga... Samo ga glanca. Ipak je on bio vozač tenka u vojsci. Kako je stao u tenk? Pa tad je bio manji. Pa bio je manji, da. Dobro. Dosta toga sam saznao. Posle se na grubo ko budala ispred ostrožnosti da više nikad ne bude tenkista. Možda su bili oni mali tenkići gde ono viri do pola. Ili su prosto to austrijski tenkovi koji su veliki. Dobro. Sad ja. Pa pazi, moj dokumentarac se mnogo uklapa u ovo DNA-u. Mogu da nam... Ajde. Arnold dokumentarac. Ne, nisam. O Stalloneu. Sly. O Stalloneu, da. Sly na Netflixu, ako se ne varam. Gde sam gledao? Netflix. Slična je priča, pratiš njegov, je li tako, uspon i pad u nekom trenutku, pa posle ponovo uspon Stallonea.
ali je mi, meni bilo jako, i jako je dobro snimljen i kratko traje, nije ono kao sad nešto sa 3 sata, ne znam ni ja, pa, nego kao normalan film, gde ti pratiš zapravo, jel tako, kao od detinjstva njegovog i sve vreme se poziva na to da je ceo svoj uspeh i ceo svoj, njegovu ličnost, zašto je takav kakav je, isto kao Švarci u smislu, kao uvek ide napred, uvek gura, uvek isto potpuno kaže just do it, nemoj da razmišljaš. Mnoge stvari je pokušavao pre nego što mu je uspeo Rocky, ali sve vreme se poziva na to da nije imao ljubav od oca. Ni od majke, ali prvenstveno od oca koji ga je... Arnold imao nacija za oca, tako da... Eto, da, možda je tu nešto povezano. Na kraju dokumentarca ti otprilike zaokružuje se cijela ta priča sa Ćaletom. I isto je izbjegnut deo kada mu umire sin. Tu ništa nije nešto posebno proširena ta priča, za razliku od ostatka dokumentarca, gde on ulozi baš u detalje svega, svakog filma pre Rokija, pa onda Rokija, pa onda šta je dalje sledilo. Zanimljiv je taj njegov nagon da on, odnosno potreba da bude voljen, i on to naglašava sada, odnosno kaže više puta kako ima potrebu da ga publika voli i dan danas, i naravno da misli da je to zato što ga Ćale nikad nije voleo. I zanimljiv detalj... Često tako neko objašnjenje na prvu loptu, na prvu loptu banalno, a zapravo često ne. Tako u životu, vrlo banalno. Da. Sve je vrlo onako logično i jedan kroz jedan je to. Zanimljiv detalj, Stallone je jako dobar igrač poloa. Mm-hmm. Nije polo. To... Da. Ono na konju. Na konju, i... da, wow. na konju. I kao klinac, Ćale je imao farmu konja, ne nekih sada spektakularnih konja, pošto nisu bili toliko nešto sada bogati, nego kao baš bukvalno neke rage, ali on je naučio da otprilike igra polo i prestao je da igra polo baš zato što ga je Ćale previše u isto vreme i gurao, ali i isputavao, zato što je kao bio ljubomoran na njega i njegov uspeh u polovu. Mislim, zanimljiv je neki bizarni detalji, da ti vidiš kasnije kada postane slavan, kao klinac je u nekom trenutku, pošto ga je Ćale iznervirao, prestao da igra polo. I ti vidiš kasnije, kad je već slavan i bogat, on organizuje neku, vratio se polovu, i kao organizuje neku veliku polovu utakmicu, ne znam nijak gde je pozvao kao i Ćaleta da i on učestvuje s njim, i Ćale ga opet iz protivničkog tima sjebe. Nekako namerno ga nešto, da li ga udari, da ne znam, ne razumem se u polo. I on se opet iznervira i prestane da igra polo. Znači, kao sve vreme ga Ćale nešto... Kako govno čovek. Bukvalno deluje kao... Darth Vader, da. Da, deluje kao ali težak čovek. Ali Ćale govori u filmu? Ne, jako malo. Nema ono priču koju ja sam to želeo da ga ojačam za njegovo dobro sam radio. Nema toga. Uzgred, napisam sa knjigu o tome. Čuješ od ljudi koji pričaju u filmu, čuješ ovu glumicu koja je igrala Adrian, čuješ brata njegovog Franka, i čuješ još neke tu sad filmske kritičare. Čuješ Tarantina i čuješ Arnolda koji se... E, to sad te pitam, je obrađuju njihov rivalitet? Da, obrađuju kratko jako, ali nekako je onako kako ga i zamišljaš. Aj ti daj Slajev ugao, ja ću Arnoldu. Slajev ugao, ali Arnold priča. Aha. Arnold priča u filmu kako je rivalitet postojao. Oni su se stvarno mrzeli. Da, oni se baš mrzeli. Da... Ovde nema toliko o mržnji, ali Arnold priča o tome kako je neprestano morao da juri Slaja i njegov uspeh. Kaže, ja taman kao ga dostignem u ono broju gledalaca, ne znam, nije popularnosti, para koje sam zaradio, a on je već otišao kao korak dalje sa nekim novim Rokijem. On izbaci Rambo 3. Ja sam to čuo da je bio fora da je Schwarzenegger sebe percipirao kao autentičnog bildera koji je jak pa jak, a da je Stallone gledao, možda to je možda nije tačno, da on da ga gledao kao lika koji se na brzinu nabildovao, a da on kao nije u tome autentičan snagator, a kao ja sam bio šampion. Sigurno je tačno da je bilo i toga, ne pominje se ovde, ali ti sve što zamisliš o njihovom rivalitetu i sve što si ikad čuo, izgleda da je tačno. Znači, tako deluje da su se stvarno nekako mrzeli i da su se jurili i da su, sad su naravno prijatelji i sve. Pa oni su i oni Planet Hollywood iz 90-ih su tu postali poslovni partneri. Ne, odavno su. To je, ja mislim da je Arnold njega pozvao kao način da se konačno, ono, pošto u principu su počeli više da se zezaju nego na početku su se mrzeli, jer obojca su hteli da budu number one, pošto
akcioni film do tada nije bio, oni su napravili taj žanr, mislim, bilo je 70-ih, ali uvek mora da imaš nešto inteligentno u filmu da bi bio film 70-ih. Da, da, i u ovom dokumentarcu isto spominju to kako je on praktično doprinao izmišljanju žanra celo. Pa da, i sad, there can be only one, number one, jel da? I tu je bilo to rivalstvo, ono, baš na nivou da nisu mogli da se podnesu i čak su opasne prankove jedni drugima stavljali, koji nisu ono prankao da ti pade nešto na glavu, nego ono da te dovede baš u ono situaciju sa policijom i tako dalje. Koliko sam shvatio, ovde pričaju o jednom pranku, a to je da je, sad sam zaboravio kako se zove film, odnosno scenarijo koji je kružio i koji je bio kao ponuđen navodno Schwarzeneggeru i on je rekao da je zainteresovan, ali nije bio zainteresovan, samo zato da bi se Stallone zaleteo i rekao, hoću ja da uradim to, sranje od filma. Mm-hmm, i da. Na kraju ga i dobio i uradio sranje od filma. Film stvarno sranje. Pa da, da, neko sranje, zaboravio sam šta je. Da, ne unija se sjeti. Da, uglavnom, čak... Stallone izbacio dosta sranje. Da, da, izbacio dosta sranje, to je možda, što... Možda Kobra. Sa Brit Nielsen. To nije sranje film, to je dobar film. Imaju jako zajebane noževe, sećam se kad sam bio klijent s tog filma. Ne, nije, neko sranje, nebitno. Uglavnom, ovaj, zanimljiv je... Ali sa Brigit Nielsen, sigurno. Jeste, da. Sad mi je stava mozak. Prankovi ovaj. Sranje filmovi. Ne. Sranje filmovi, on je stalno pokušavao da pobegne iz tog nekog, kako bih rekao, typecasta, odnosno grubijana, imidža grubijana, u nešto što bi voleo da radi, tipa Oscar kao komedija. To i Schwarzi radio isto, samo uspešnije. Schwarzi je mnogo uspešniji, ovaj nikad nije uspeo i stalno je morao da se vraća i onda je u nekom trenutku rekao, znaš šta, ja ne mogu očigledno, ovo mi ide, ovo mi ne ide. Čak ima komedije kad mu majka dolazi nešto, pa mu pere pištolj i to. Please, mom, don't shoot. Tako da, nešto. To je baš, strašno. Baš bez meni Oscar, zabavan, moguće, ali ovo je moguće, katastrofa. Moguće da je to taj film koji je trebalo Schwarzenegger kao da radi, kao... Please, mama, don't shoot. Tako, stani li će moja majka pucati, tako je bio prevedeno, recimo. Pa, ja mislim da se bukvalno tako da stop or my mom will shoot. I možda i to, da. You. Uglavnom, zanimljivo je da je njegova karijera zapravo su ove tri franšize, Rocky, Rambo i sada ovaj Expendables. Mm. I to je to. Ništa drugo ne postoji ali što je Stallone. Ima i dobro uvijek, pazi, Copland, tu je dobar je bio, tu je dobar. Pominjao. Mislim, on je u Rocky u jedan dobar glumac, nije... To, ja to ne mogu, ja to uopšte ne vidim kao neki akcioni bokserski, fajterski film. Rocky nego jedan je meni dramčuga, u top dva filma ono, ikada. Pa da. I on je tu sjajan, nije samo nego iznese čovjek film. Ja sam sad šokirao sad preko Jasmine, njenu sam neku familiju upoznao i kao oni su iz Žitišta. Ja kao iz Žitišta, pa kao spomenik Rokiju, kao to je toliko genijalno. Ove se smorili, ja shvatim da ljudi u Žitištu pizde na taj spomenik. Ja sam poznao, ali niko ne bi znao za Žitište, nema tog spomenika, nemojte se ložite, to je nešto najlepše što imate u vašem mestu. Još ti ih uvredio je. Ja sam im baš bio poznao, dajte, pa kao niko ne bi znao koliko ima takih malih mesta u Banatu za koje niko živi, ne znam, pravi razliku. A što su oni smoreni? Da, ne znam, kao... Što su ga dizali koji znam? Pa ne, kao van konteksta, kakve on ima veze, pa kao, kao, jel treba da ima veze, ja sam kad sam išao u Temišvar, ja sam stao, meni je srce lupalo, ja sam se slikao kod tog spomenika, kao to je nekako... Ali to je zato što si to ti. Ali ja nisam jedini koji voli Rokije. Znaš koliko imaš ljudi koji voli Rokije? Ja sam taj isto. Pa što ga nisu onda podigli negde kod vas, nego... Pa prvi su se setili u Žitištu. Pa ja sam... Niko ih nije tero. Kod mene su podigli Dražo Mihajlović, ja bih mnogo više odijam Rokija, moram ti kažem, mislim, znaš, ako bi već birao, ono... Tako da... Ej, ali izvini, da se vratimo na ovo, dobar glumac. On jeste dobar glumac, ali on u jednom trenutku u filmu kaže... Nebitno kako glumim, ja izgledam ovako kao što izgledam. Da. Ja jednostavno kao ljudi ne mogu da me gledaju drugačije. Ovo je ka ta ovo faca. Zato mu Kaplendu leglo, on tamo igrao tako malo sporijeg. I to je kao ono, uloga koja je trebalo da ga progura, ne da ga progura, nego kao posljednji njegov pokušaj da izađe iz tog. I nije dobro prošao film na box office-u i to je to. Ali Schwarzi nije čak ni pokušavao. On je komediju razbio, ali isključivo zbog tog, on je uvijek pravio komedije kontrasta. Znači, on, akcioni heroj grga sa decom iz obdaništa koje ga užasavaju. I Danny DeVito. Koje ga razbiju. Ili
brat blizanac sa Danijem DeVitom. Znači, samo uvijek je opet koristio to svoje da izazove komični efekt. A bio je dobar i Mr. Freeze. Ja, bože, ti, ona je jedina koja voli Batmana ovog najgoreg. Really? Da, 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 da. A zato što me seća na detinjstvo i kao neke periode sa mojima, kad smo gledali taj film, lepa mi je. Teško, dobro, teško je detinjstvo. Nostalgija, nostalgija. Ne, dobro, kao, i mene, i mene plavi orkestr podseća na detinjstvo, pa... Bože, sa koliko mržnje si me pogledao, da li je moguće da sam toliko stvari mogla da izgovorim, da prođe, okej? Okay? Skinuli su Michaela Keatona da ne bude Batman. Razumeš? Dobro, ja nisam... To se mrzi svim srcem. Ali šta će vama šoferima kuće? Čak ni George Clooney ne voli taj film. Da. Nebitno. Švarciju se sviđa, Švarci voli. Pa on je bio super plaćen. Njemu je dao, ono, 20 miliona dolara. Znači, samo smo Švarci i ja, dvoje ljudi na planeti. Soulmates. Ni režisar ne voli taj film. Da, da. E, uglavnom, preporuka za dokumentarac... Mnogo toga nekako saznaš o Stalloneu što si samo možda pretpostavljao ili zanimljiv je njegov život, stvarno. I to kako je... Kako nije? Nekako opet ni iz čega, stvarno iz neke bede. I da mu Rocky nije uspeo, ne bi ovaj... I naučili smo da nije snimao porniće pre nego što je... Nije. Barem kaže da nije. Izvini, igrao je u nekim pozorištima gde se zahtevalo dosta skidanja. Eto, to je to. To su bila neki Olimp. Jel to ima danas u pozorištu? Kako nema danas više nego ikad. Jel? 12 sati su tako se ljudi vrtili. Ja sam mislio smo mi danas ono ti, više puritani od nego pre 50 godina. U Amsterdamu imaš toga, znači dođeš ovako, uđeš u kabinu, ubaciš žeton i gledaš pozorište, tvoje ljudi kako rade neke stvari. Voli su oboje. Nema mnogo glumaca, ali se baš unese u ulogu. Da, da. Dobro. Šta jesi čitala? E, pa, kad ste pomenuli pozorište, mogu ja da doprinesem temi? Možeš. Htela sam da podsjetim ljudima, ako možda znaju, možda ne znaju, u toku je Jagošev novembar u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Jagoš Marković je bio jedan od boljih naših pozorišnih reditelja, koji je, nažalost, nedavno preminuo i u njegovu čast JDP organizovao taj Jagošev novembar. Možete pogledati predstave koje su na repertoaru, koje su aktualne, koje skorije radio, putujuće pozorište Šopalović, Čudu u Šarganu, Vrat od stakla i tako je, ako vam se tako čini, ja mislim da se tako zove, možda mi zaboravila. Mislim, bit će te predstave na repertoaru i kasnije, pa eto samo da skrenem pažnju da nekako pogledate, zato što mislim da su stvarno dobre, ja samo nisam pogledala, tako je, ako vam se tako čini. Možda mi od svih ovih Vrat od stakla i Čudu u Šarganu su mi onako baš drage predstave. Ja sam znamo Šopalovića gledao i baš me oduvalo predstava, a niko da pogledam ove ostale. Odlične su stvarno i to, on pravite tako impozantne pozore, pravo pozorište nekako kada ga zamišljaš. Spektakl. Spektakl, jeste, stvarno da se ne lažemo, jeste i mislim je ovako jednako jedna dobre predstave radio i eto sad imate priliku da pogledate te četiri u Jugoslovenskom dramskom, mislim nije on samo tu režirao, pogledajte da li ima i u ostalim pozorištima, nisam proveravala, ali eto ja bih htela da obratite pažnju na te četiri u JDP ovog meseca ili narednih. Dobro, i jel šta, jel hoćeš da pričaš o knjizi ili hoćeš ja da pričam? Hajde ti, pa ću ja, nema da ne dobro, pričam samo. Dobro, evo, knjiga, Viktor, jesi ti čitao možda kako si studirao skandinavistiku, jesi čitao Toma Kristensena? U pitanju je danski pisac. Ova knjiga je koja nas nedavno izašla i kako sam shvatio iz opisa, on je neki kultni pisac danski i mnogi su kasniji pisci, uključujući sada Knausgore i mnogi druge, naveli da mi ova knjiga bila jako važna. Knjiga je Vandalizam, Blum izdavaštvo je izdavač ove knjige i knjiga je objavljena 1930. godine i jako na zanimljiv način, ona je obimna, ima nekih skoro 500 strana, ali jako se brzo i pitko nekako čita i dosta u njoj ima autobiografskih elemenata. Mi pratimo tog nekog glavnog junaka koji se zove Ole i zatičemo ga u jednom trenutku kad on je u nekim srednjim 30. godinama i na prvi pogled on ima dosta sređen život. On je neki ugledni književni kritičar u nekom poznatom dnevnom listu i živi u centru Kopenhagena, ima ženu, ima sina i fino zarađuje i onako na prvi pogled deluje da on jako lepo sredio svoj život,
ali mi zatičemo njegovu trenutku kad njemu dolaze u stan dva neka njegova drugara iz mladosti, koji se kriju od policije i koji hoće da se sakriju još jedan dan, jer sutradan su izbori, oni su komunisti i oni su na poternici. Ali oni očekuju da će njihova struja sutra dobiti dosta glasova i da njih neće posle toga hapsiti i frka je otprilike tu jednu noć, samo treba da im pomogne. I oni su onako, na prvi pogled, potpuna suprotnost od njega, oni su onako puni nekih ideala, dosta su ovako, onako, deluju onako da su malo pušteni s lanca i na prvi pogled deluju da se jako razlikuju i onako malo zgađenjem njega gledaju taj njegov buržuaski život kako je. I onda zapravo mi shvatamo vrlo brzo da je on sam takođe bio u mladosti komunista i da je bio isti kao oni i da je on negde izdao svoje mladalačke ideale. I on odlučuje da im pomogne i na zgražavanje svoje žene i tu ih prima na tu jednu noć. I zapravo taj događaj možda direktno ili indirektno kreće da utiče na to da on počne da preispituje svoj život i taj naziv knjige Vandalizam zapravo jako dobro to opisuje. On nije vandal u smislu da on ide, uništava nešto oko sebe, već on više samog sebe uništava, jer nakon toga on shvata da zapravo on nije zadovoljan svojim životom i on kreće mnogo da pije i kreće da ruši mnoge mostove koje ima. Tako da knjiga na neki način opisuje taj njegov sunovrat i to sunovrat na nekako, on se jako miri s tim i to pred kraj ima jedna zanimljiva scena. Pa nemoj da spojluješ sve, stigo si do kraja. Pa nije, ovo je bukvalno prvih 40 strana. To uvek kažeš i onda ljudi kažu da si ispričaš više. Nije, ali ima neka dobra scena gde on kaže kako hoće da napusti svoj posao i kaže, no, ne mogu više da budem deo ovoga, ja ne vidim sebe više u ovom listu. I kaže moj urednik, pa dobro, ajde, realno sad naravno dva meseca dalje, tipa leto, nemaš ni mnogo knjiga, imaćeš mnogo manje posla i sad čekaj, prođu ta dva meseca, pa onda vidi otprilike da ali isto to misliš za dva meseca, on kaže ja za dva meseca planiram da budem ćao otprilike, mrtav. Ono, pa ne baš mrtav, ali otprilike planski sebe potpuno uništavam i onda opisuje dosta i taj život te neke, kako on iz te neke više srednje klase počinje da se druži sa raznim i drugačijim ljudima iz drugih klasa i tu vidimo i kako su to neke pozne 20 ili rane 30, već tu imaš i sifilis i alkoholizam i neko nasilje i prosto onako mene na momente podsjetilo malo na neke knjige, čak me malo podsjetilo na Henry Millera, na Mini dani u klišiju, mada on podsjeća na momente na Henry Millera, ali nema toliko scena seksa, mnogo je toga manje, tu otprilike na vreme stane, neće da ide u neke detalje kao recimo Henry Miller, ali podsjeća malo, ne znam, i na George Orwella, na Niko ništa u Parizu i Londonu, tako da ja volim da čitam knjige koje se dešavaju tako 20-30 godina, ovo pogotovo mi je zanimljivo što se dešava u Kopenhagenu u kom sam nedavno bio, pa mi je onda još negde zanimljivo da zamislim te neke parkove i te neke trgove koje spomenje, što znam kako sad izgledaju u ovoj knjizi, to potpuno sve drugačije, tako da je jedna stvarno zanimljiva knjiga, ako volite takvu vrstu knjige koja je, dakle, prati jedan sunovrat, ali onako on je dosta tu, nije to da sad ti to čitaš, da ti sve vreme u nekoj depresiji kao jao jadan, on nekako vrlo svesno odlučuje da promeni svoj život i koliko zapravo, što nije ni prva ni jedina knjiga tog tipa, koliko dobro prikazuje kako život koji na prvi pogled može ti bude jako sređen kako je on imao, koliko zapravo čovek nekad želi neke druge stvari, koliko može da bude nezadovoljan nekim stvarima na koje bi mu mnogi drugi pozavideli. Mm. Nice. Lepo. Dobro, za kraj, ja sam se, kao što obično biva kad se zaprem negde, vratila poeziji. U pitanju je nova zbirka Vitomirke Trebovac, Dovoljno je malo sunca. I to je Vita i to je njena poezija koju sam i pre volela, dakle to jeste promišljeno, angažovano, introspektivno, onako dirljivo, prijelo mi je da čitam, jer posljednja zbirka koju je objavila bila je 2020. tako da nekako me je ovo obradovalo, ko i novi Marko Tomaš kad je nedavno izašao, preporučila bi vam, izdavač je Lom i imate u svim knjižarama. U svim boljim knjižarama, što se kaže. A o čemu se radi u pesmama? O čemu se radi u pesmi? Ko je zaplet? Da, pa ima to. Pokušala sam najopštenije da kažem, ali ona ima često te odnose sa prirodom, vožnje bicikla, odnos sa Dunavom, odnos sa dedom, zranjanje u sebe, onda promatranje tih kao običnih svakodnevnih scena koje, na koje mi samo ne obraćamo pažnju zato što previše trčimo i jurimo. Ovo je smešno kad ti kažeš da previše trčimo.
Pa dobro, jeste, zato što ja stalno negde jurim i stalno negde tačno. Kasnim i ono, dišem na škrge, mislim da ćeš logirati jer... A onda nekako ovo čitaš i onda te malo zaustavi se, da obrati pažnju, ne znam, na šta se dešava oko tebe. Ali mi je posebno bilo ovo nekako što je napisala, što piše na poleđini, ne znam, je li glupo da pročitam? Ma ne. Dražiću, može? Pročita, ajde. Dovoljno je samo malo sunca i uhvati me to da moram da budem dobra. Svima da budem dobra. Bolesnom da kažeš, da kažem ozdravit ćeš, slabom ojačat ćeš, ljutom proći će, povređenom zacelit će. Uhvati me to do suza, da svima kažem nije bitno da ima nešto izvan svega, podigni glavu, umorni svete, sunce je opet zasjalo, a to znači sve uvek može iz početka, jer ako može sunce ponovo kroz mrak, možemo i mi, to je dokaz. Opa, ohrabruje. Lepo. Pa da, tako da... Si ti učila dikciju negde? Nešto je loše. Ja sam frfljala. Pa ne bi te pitao da su učila dikciju nisam. Baš super primaš kompliment, koja sam bila toliko loša. tako je, ali radim na tome da kažem hvala Dene, nisam, ali hvala ti. I zaslužila sam tu popolu. I tu ću staviti tačku, da. Eto, stavimo tačku onda i na ovaj tačku, popkast. Da, možemo samo da spomenemo još da se u vreme našeg narednog popkasta mi ćemo emitovaćemo se u sred festivala autorskog filma koji je od 24. novembra do 1. decembra. Mm-hmm. Još uvijek nije izašao program, ja se nadao da će biti ceo program, da ćemo moći, jer... Samo nam na kašičicu daju, jesi primetio? Jeste, ko ima tvoj film, ok, super, a šta imamo još? Pa za sada znamo za ova tri filma. Pa biće... prvo kupi ovaj, pa... Jeste, tako da obratite pažnju, još uvek ne znamo koje filmove da preporučimo, kad budemo sledeći podcast emitovali, ta ćemo već znati, vjerojatno ćemo i pogledati neki film i moćemo da preporučimo još neke, ali evo, znači, krajem novembra planirajte. Da. I ali to je to? Da. Da, dogovoreno. Slažem se, pa ne, ići ćemo, da, pa ćemo da pričamo. Dejane, hvala ti puno što si došao. I preporučujemo i ljudima isto da pogledaju sve tvoje podcaste. E, da, nismo dakle, dovoljno pričali, dakle, ne. Ali nisam zato došao. Ne. Pa dobro, nisam. Znam da nisi, nego sam te emotivno, emotivno sam te ucenio. Da. A zašto si došao? Pa, zvučno kao da kažeš razlog. Ne. Ne, ali ja ću da kažem onda. Ne, zato što ti rekao, nisam zato došao i sad očekujem, nego da bih to i to rekao. A u svakom slučaju, dobro. Vaša stvar, samo tako lako se otrgne kontroli i sve izgubi neki tok, smisao. Mislio sam da ćemo imati normalan kraj podcasta. Nema normalnog kraja, ali da, nismo dovoljno pričali o tvom razne podcaste koje pokrećete, ali tvoj historycast je stjajan, već smo jedan pričali u jednom gde si ti govorio, ali da skrenemo... Jeste, ili ne kaže se Robespierre? Robespierre. Da, ja se spremam za istoriju sukoba Palestine i Izraela od kad je izašla, da se potkujem sa svim informacijama na jednom mestu, tako da jedva čekam to da pogledam. Ali nikako da izvojim vreme. Ne, daleko isto, mislim, to je 3000 godina istorija, a mi se fokusiramo na od cionističkog pokreta na vamo, znači 19. vek, ali... tako da ćeš saznati samo taj deo. Pa dobro, malo ima, li je. A ima puno toga u toj istoriji što bi trebalo znati. Jeste, to je zaista zanimljiva epizoda. Jer je fascinantno. Da, i to možemo da kažemo, evo, znači, mimo toga što ste vi radili, vi imate dve epizode o istoriji jevrejsko-palestinskog sukoba. Znači, prvo je bilo toliko dobro da smo hteli još da surfujemo na tom talasu. To je isto dobro. Tu temu su još neki podcasti obrađivali. Boško Jakšić je gostavo u Gelastu. Isto je zanimljivo pričao, pogotovo što on živeo 4-5 godina u Kairu, pa je iz prve ruke pričao tako neke anegdote. A ja bih skrenuo pažnju, isto sjajan podcast, mada ljudi to slabije gledaju jer je to preko Zooma, pa možda nije vizualno zanimljivo. Željko Pantelić i Veljko Lalić su imali na kanalu velike priče. Oni su pričali takođe istoriju sukoba. Mislim, slične stvari, dosta toga se preklapa, mnoge stvari, pa, što je normalno. Istorija je istorija, da. Tako da je meni zanimljivo kako ja o tom sukobu nisam mnogo toga znao. Sam poslušao ova tri podcaste, bio u fazonu gde je Utisak nedelje da ja pričam. Ja se znam sve o ovome. Tako da koga to zanima, stvarno je to, ima tri dobra podcasta na tri različita kanala. Jeste, izašao je i dokumentarac na Netflixu, mislim da se zove Burning Gaza i snimanje 2018. 19. Nisam još uvijek stigla da ga pogledamo, ali ljudi čije mišljenje cenim i ukus su ga šerovali kao, ali mislim čak da je Lana Bastašić jedna. E, onda da. Idemo svi da gledamo. Da, tako da. Ili sad te preporučuje da preporuče Lana Bastašić?
Pa ja sam se ogradila, da ne bude da se ja sad pokučim kao, otkud ti ideja da preporučiš? Što kažem, zbog čega sam preporučila, zašto me maltretiraš? Ja moram da krenem. Završit će se sukob dok mi ne završimo ovo. Ajmo ljudi. Ćao, ljudi, hvala vam puno. Podržite nas na Patreonu na YouTube, to nismo rekli. To smo zaboravili da kažemo, podržite nas. Ali podržite nas, baš nam znači ovih dana kada je inflacija. Jeste. Ćao. Ćao.